pozdrav za sve koji se priključuju lagano. Sačekaćemo da se nakupi malo ljudi, pošto eto imamo zanimljivih političkih dešavanja koja su datirana na juče. Pozdrav za Lazara, pozdrav za sve druge koji se uključuju. U suštini još nekih 30 sekundi pa lagano krećemo sa pričom. Pozdrav još jednom brate, pozdrav i za sve koji su prisutni. Ne znam koliko ste ispratili ove novinske ili ti medijske naslove u zadnja 24 pa i 48 sati nakon svih dešavanja na Kosovu i Metohiji, došla je jedna vest koja je onako poprilično neočekivana za širi auditorijum, a to je da su predsednici opština koji su pa u 99% slučajeva iz SNS-a počeli da podnose ostavke. I to se dogodilo u više od 20 srpskih opština. Sad ne znam koliko ste upoznati sa tim podacima. Pozdrav i tebi, brate. U suštini, u naslovu vidiš šta je tema, a to su ove ostavke koje se sada, nema veze sa ratom, ima veze sa jednom drugom stavkom, a to je da će po svojoj prilici biti održani lokalni izbori, najverovatnije 17. decembra, govorilo se i o 23. i 24. decembru, međutim zbog katoličkog Božića teško da će ta dva datuma biti u opticaju, ali je zanimljivo zašto se oni obznanjuju tako kasno, pa će eventualno njihovim protivkandidatima ostati tek nešto preko dva meseca da spreme potencijalnu kampanju, pa zato što je čitava situacija koja se dogodila u našoj južnoj pokrajini na Kosovu i Metohiji, ono što verovali ili ne, u izbornom procesu ide na ruku SNS-u. E sad, kako ide na ruku SNS-u? Pa ide na ruku zato što postoji jedno staro političko pravilo koje proizilazi iz stare ruske poslovice koju smo mi prisvojili, a to je nikada ne menja i konja dok se prelazi reka. U suštini imamo dva razloga zbog kojih ni nekoj opozicionoj stranci u ovom momentu ne bi odgovaralo da dođe na vlast. Prva je kompleksna situacija u kojoj se nalazi SNS i u kojoj se nalaze kadrovi u ovom momentu, jer čak i da su imali nekih postignuća na spoljnopolitičkom planu, što je više nego diskutabilno, sa onim što se dogodilo na jugu naše zemlje, sve to je izbrisano za manje od 24 sata. To je naravno taj prvi aspekt, a drugi aspekt je što ukoliko bi sada došlo do smene kadrova, onda bi verovatno novi kadrovi morali da naslede dogovore i da naslede obaveze kojih još uvek nisu ni svesni. Sa druge strane, samom SNS-u, tačnije samom Aleksandru Vučiću, odgovara da ostane na vlasti, jer zbog svoje loše politike i svoje nemarnosti izgleda da je on jedini koji neće snositi nikakve posledice. U suštini to je ona priča o vojniku koji je odlučio da izda Leonidu i 10.000 ljudi koji su bili tu pored onih 300 Spartanaca, pa je na kraju jedini i bio koji je sačuvao živu glavu i koji se to vratio bogatiji nego što jeste. On nije bio grbav kao što je prikazano u filmu.
U filmu je njegova grbavo zapravo uzeta kao neki reciprocitet duhovnog pada koji je svojstven izdajnicima, da ne komplikujem previše. Nije čak slana ni vojska na jug zemlje. Ima jako dobar razlog zbog čega se to protežiralo u samim medijima. Isto je odgovaralo i Zapadu, odgovaralo je i vodećoj partiji Srbije. Zapadu je odgovaralo, tačnije Blinkenu, koji je tu priču potegao zbog toga što onda može na dešavanja koja su to potrajala nekoliko časova vezati spremnost Srbije za neku dodatnu agresiju, pa nastaviti u još težu situaciju nego što inače jesmo, a samo Vučiću odgovara zbog toga što je on na osnovu tog pritiska koji se stvorio čak dodatno smanjio prisustvo naše vojske u blizini granice. Tako da smo imali u jednom momentu 7.500 vojnika stacioniranih u konkretno blizini Niša, u ovom momentu je to oko 5.000 vojnika, a Vučić je to nakon tih izjava Blinkena odlučio da taj broj bude na 1.000-2.000. E sad, vi niste glupi ljudi, možete i sami zaključiti kakav se to manevar može napraviti sa 2.000 ljudi, gde imate, pa hteli mi to priznati ili ne, jasno utvrđene granične prelaze, i ukoliko bi trebalo u najgorem ili najboljem, ne znam, scenariju izvlačiti naše ljude sa severa Kosova, da li bi to mogli sa 2.000 ljudi ili bi bili oni koji bi sa jedne strane žice gledali potpuni egzodu srpskog naroda? Da, mi smo pod okupacijom, nije neka tajna. Imaš sličnu priču kako ti dresiraju slonove tamo na Tajlandu i Tajvanu i sličnim teritorijama, pošto imaju i azijski i afrički. Tako što im, dok su mladunčad, vežu krupne lance oko nogu i onda im drže dok ne odrastu. U jednom momentu je čak moguće da se lanac zameni sa koncem ili da se zameni sa običnim užetom, samim tim što će slon imati osjećaj pritiska na svoje noge, on će i dalje misliti da su njegovi pokreti limitirani i neće pokušati da prekine tu sponu. E, to ti je ta okupacija Srbije, gde situacija koliko god je teška, onda će Zapad ispotencirati dodatno naše predstavništvo, će reći kako su suženi prostori za manevar, kako je neka vlast verovatno još pre Svetog Save, možda u vidu zavide, povukla neke loše poteze pa nas uvalila u ovu situaciju, i tako se pontijevski peru ruke, a narod ostaje zadovoljan sa laganim, hroničnim pogoršanjem situacije. To je neverovatno da su ljudi u Srbiji zadovoljni ako već u januaru znaju da će u junu biti blago lošije. Ne isto, ne bolje, nego blago lošije. Nama je prihvatljivo da nam postepeno bude sve lošije i lošije, samo da nije neko rapidno i brzo propadanje. Hrvatska isto da ima sličan problem, zato što je Hrvatsko primorje postalo neka vrsta vojnog poligona ili je takođe okupirano. Ne mislim sada na Hrvatsku obalu koju okupiraju turisti, ali je pitanje do kog će se to momenta odvijati na taj način, nego doslovno na plitke vode. Vi možete i u Splitu i u Zadru videti ogromno prisustvo NATO krstarica, i kada pričate sa nekim Hrvatima koji su na samoj obali, nećete videti ni ponos, ni zadovoljstvo, ni mir kod njih. Naprosto znaju da bez obzira što su članica NATO pakta, prisustvo te sile u blizini njihove obale sigurno ne uliva sigurnost. Veliki pozdrav za Vukovar. Inače, evo mala informacija za tebe. 2000, ja mislim,
18. ili 19. godine sam čak trebao da predajem srpski u Vukovarskoj gimnaziji. Ali ono, došlo je do... I to je isto zanimljiva priča. Ja sam tamo trebao predavati na poziv tadašnje direktorke ili direktorice gimnazije. Onda su Srpska stranka i HDZ napravili dogovor da ne budem primljen zato što nisam hteo da uđem u Srpsku stranku. I smatrali su da je puno bolje da onda Srbima, bez obzira što tako pravno ne bi smelo, predaje neko iz HDZ-a, pa da njima HDZ naknadno vrati uslugu. Zraniću, pitaj slobodno ako sam sposoban da ti odgovorim, što da ne. Zašto se Balkan Info nije oglašavao povodom smrti Bernarda Ljubasa? Pa jednostavan je razlog u suštini, zato što nije bilo potrebe da se od toga pravi neki senzacionalizam i da se naprosto zauzima, zarađuje novac na ponavljanju nekih intervjua koje su već ranije emitovani od strane Bernarda. Izašlo je saopštenje na sajtu, mene i Bernardova supruga pozvala taj dan i pošto je pratilo dosta ljudi koji prate Bernarda i mene, ja sam naprosto napisao i na njegovom Facebook profilu taj dan i na svom i snimio sam jedan video koji je bio emitovan. Eto, to je bila i neka želja porodice da se ne pravi preterani senzacionalizam od toga. Svi koji su imali želju da dođu na ispraćaj bili su obavešteni, pošto sam imao šifre od njegovih društvenih mreža, pa sam se potrudio da to ljudi saznaju, eto. Radiš li još šta pored Balkan Infa? Pa da radim, ali sitne pare od tog pored, eto. Nešto srodno tome. Pozdrav za Straju. Vrhunsko ti je pitanje, Zraniću, s tim što delimično ti samo mogu dati odgovor na njega. U suštini morao bi da nađeš mape i da gledaš, ali doslovno od 1000. godine, kako su ti bila koncipirana plemena na samom Balkanu. Nije bilo nikad isključivo srpsko narečje, ali određeni broj Srba boraveći u tom području koristio eto to narečje. Ali nikad nije predstavljalo neku dublju osnovu našeg jezika, niti je nikad veći broj Srba eto imao masovnije jezgro. Bernard je umro pre otprilike 3 meseca. Mislim da je 2. ili 3. jul. Da ne slažem sad, ne držite me za reč. Da li verujem u mitska bića, u NLO i ostalo? U suštini, mi smo imali veliki broj zabeleženih slučajeva NLO objekata, do sada je to više desetina hiljada. Sad tu postoje dve zanimljive teorije. Jedna kaže da NLO objekti zapravo vode poreklo sa naše planete i da su bazirani na vojnim istraživanjima, kao što je oblast 51 ili kao što su određeni hangari koji su raspoređeni po Sibiru, i da naprosto NLO objekti predstavljaju neki vid antigravitacijskih letelica koje su savršene na planetarnoj platformi. A druga varijanta se u suštini zasniva samim zakonom brojeva i ona kaže da ako postoji na milijarde različitih galaksija, da li uopšte
za realno očekivati da smo mi jedini oblik života. I onda tu naravno imate i onu priču koja se tiče vibracija ili frekvencija, tačnije šta je moguće ispercipirati sa pet naših čula, a kako 90% informacija dobijamo putem vida, šta je na prvo mesto moguće videti u nekoj našoj sferi bitisanja ili eto našoj realnosti. Tako da pretpostavljam da su mogući drugi oblici života i da gotovo sigurno postoje, ali imate i jednu zanimljivu teoriju profesora Milinovića koji se bavi raketnim sistemima i sličnim stvarima. Naprosto čovjek je inženjer u toj oblasti, da ukoliko postoji napredna vanzemaljska civilizacija i ukoliko je dostigla viši stepen razvoja, neće imati preterano zanimanje za vlastito poreklo, jer će ga smatrati stepenicima koji su evolutivno nebitni. Sad, koliko to ima smisla, ne znam, ali onako, zanimljivo je za razmatranje. Završio sam književnost. Ništa, to ti nije zaista, zraniću potpuno odgovor i nisam prekompetentan na tu temu. To je ono koliko znam, eto, kroz neko sećanje, jer nikad se s tim nisam primarno bavio na studijama. O kraljici Elizabeti, pa dobro, ona je, ja mislim, drugi najdugovečniji vladar u istoriji na polju Evrope. Pitanje je kolika je bila njena stvarna moć, a kolika je bila njena pisana zakonska moć. Zato što prema zakonima kraljica Elizabeta nije bila samo kraljica Engleske, ona je čak imala pravo da konsifikuje bilo koji privatni objekat i na teritoriji Australije, recimo. Ali mi smo videli da je Engleska ipak napravila onako poprilično odvajanje od kulta monarhije i naprosto od jedne parlamentarne države. Možda je zanimljivije razmatrati kakva je sudbina Britanije kao Unije nakon njene smrti, pošto sada imamo Indijca koji je premijer na čelu Engleske. Sa Krešimirom Mišakom nisam nikada imao kontakt, ili smo se čuli tipa jednom, ali mi je zanimljiv njegov rad. Tako da, u suštini poštujem to što čovjek radi i znam da nije neko ko se ekstremno obogatio, pa hajde i to mu je neki makar mali plus, pošto se vidi da mu profit nije bio primarna vodilja u samom radu. I preporučio bi svima, imam knjigu o transhumanizmu koja je na 506 stranica, pa ima dosta korisnih informacija. Pri tome je dobro kod Krešimira što i Krešimir među ljudima koji dosta koriste i zapadne informacije, i onda naprosto kako ima, a neki vid direktno kontakte, jer ima, poznaje dosta ljudi na, recimo, te zapadne centre informisanja, pravovremeno dobija informacije. Kada Krešimir govori o nekim pojavnostima koje su zadesile, ne znam, Kinu ili Sjedinjene američke države, onda to nama deluje futuristički, a kad dođe za nekih 4, 5 ili 10 godina kod nas, onako dodelimo mu epitete proročkog. Međutim, važno je da pravovremeno pratimo sva isijavanja. Zimanja, mislim da je tu puno veći problem što NATO planira da zapravo prisustvo KFOR-a marginalizuje, a da pojača prisustvo vlastitih trupa.
E sad, zašto je to problem? Zato je što je KFOR imao svoju stranu u ovom sukobu, videli smo da su u suštini učestvovali čak na strani albanskih separatista i pre nekih meseci po dana kada su naši ljudi protestno sedeli na asfaltu i na onom platovu, a ukoliko dođe NATO koji je na Košarama vršio koordinisane akcije sa pripadnicima OVK, onda je to još gora solucija. Miroljuba neću intervjuisati. Govorio sam dosta puta. Neke stvari koje govore imaju smisla i mogu se primeniti na svakodnevnicu u vidu korišćenja recimo prirodne medicine kao preventivnog sredstva protiv razboljevanja, ali takođe nisam protivnik formalnog obrazovanja, niti smatram da nekom treba menadžer za ženidbu. Šta mislim o Milošu Bikoviću? Pa ništa, ništa preterano. Važno pomene. To što se pojavljivalo u Meksiku, isto treba pratiti možda sa aspekta trenutnog mesečkog položaja, tačnije pri samim Sjedinjenim američkim državama i treba pratiti u kontekstu toga što Meksiko ima izvesne tendencije ka samom BRICS-u. Minijaturni kosturi koji su se pojavljivali u Meksiku se mogu pronaći godinama, ne godinama, mogu se pronaći zapravo vekovima unazad po određenim ostrvima, zato što je čak i postao i jedan mehanizam putem koga su se smanjivale ljudske lobanje, a taj proces se čak mogao primeniti u potpunosti na čitav ljudski abdomen. Ali ako pratiš čitavu situaciju oko prezentovanja, to je bilo, ja mislim, u Meksičkom senatu, pre toga ti je istupao američki vojnik u američkom senatu, da su to stvari koje su tačno plasirane u jednom momentu kako bi se prikrile neke daleko ozbiljnije i kompleksnije priče koje su u suštini bazirane na spoljnom geopolitičkom određivanju zemlje. Pa šta će ti više okupiti pažnju naroda nego prisustvo druge ili treće vrste na našoj planeti i onda naprosto se izvrši dekompozicija eto, izvesnih odnosa. Da li će Vučić prestići Elizabetu? Vidjet ćemo. Nadamo se da neće. Što sam crveno kočio, koristim filtar dok snimam. Ja uopšte ne znam da li Nemačka ima logistiku kojom se može izboriti sa migrantima, zato što otkad je Merkelovu nasledio Scholz, mi imamo užasan pad nemačke privrede. Čak je bilo zanimljivo kada je sabotiran Severni tok 2, to je tok koji je daleko bitniji za samu Nemačku nego za Rusiju kao i za ostale članice nekadašnjeg sovjetskog bloka. Mogli ste primetiti, ukoliko ste pratili, da je Scholz na sastanku sa Bidenom to doslovno proglasio nemačkom pobedom. A ta pobjeda se ogleda u tome kao da pre trku na 100 metara sebi amputirate obe noge. U suštini, šta želim reći, da Nemačka verovatno nema nikakvu pravnu moć, niti nikakvu suverenost, ne samo po pitanju migranata, nego i po pitanju daleko beznačajnijih stvari, jer možete primetiti da se nemačka industrija u krupnim koracima prebacuje sa tla Amerike, sa tla Nemačke i da se prebacuje na tlo Amerike, što opet može govoriti o tome da će Amerika možda kroz deceniju ili dve biti daleko više koncentrisana na vlastito pitanje i na peglanje onog problema u vidu gradova duhova i uopšte da mora oživeti ono na čemu je postala to što jeste. Šta mislim o Milanu Strongmanu? Nisam naročito fasciniran, ali dobro. Gostovali smo davno u jednoj emisiji zajedno, neke stvari mi se nisu svidele.
sa druge strane, čovek je predan tome što radi i to takođe treba poštovati. Mislim da izbacuje na dnevnom nivou pa verovatno najviše sadržaja na Balkanu. Gotovo uvek nekih 35 do 40 kratkih snimaka. Šta mislim o samom sebi, još uvek nisam sebe upoznao dovoljno, pa ću preskočiti odgovor. Za Radovana Damjanovića ti je puno kompetentniji Aleksandar Pavković, zato što ja sa Radovanom nisam pričao nikad u životu, niti smo boravili u istoj prostoriji, pa nema čak ni Radovanov telefon. Zapravo, izvini, pričali smo jednom baš u vezi ljubasa preko telefona, kad smo neke knjige razmenjivali, ali nemam nikakav bliži kontakt sa njim. Sa Đurom Bilbijom sam jednom snimao intervju, međutim, on je zamerio što je u suštini intervju emitovao neki 6 do 7 dana kasnije, pa neke stvari koje je pominjao nisu bile u momentu emitovanja takve na terenu. Pa onda nisam ni ja imao neku želju i potrebu da ga nakon toga zovem, jer smatram da nije problem tih 5-6 odloženih dana, nego to što naprosto neko nije dao dobru prognozu. Mislim, nije ni to problem i to je sastavni deo predviđanja situacije na terenu, ali morate biti spremni da se nosite sa tim. Rekao je Teša da će me prebiti, onda je to najbolje da organizujemo na ovom FNC u Beogradu. Boris Malagurski ti je bio nekoliko puta na Balkan Info, mislim 4 ili 5 puta. Problem sa Borisom je što uopšte nisam siguran gde čovek boravi. Znam da je često po inostranstvu, da se naravno bavi rediteljskim radom, što verovatno znaš i ti pošto pitaš za njega. Mislim da sam ga jednom ili dva puta zvao, ali da nije bio dostupan u tom momentu, pošto znam da sam probao da ga iskontaktiram. Pa da, sad je Ljubo inače zanimljivo da uglavnom priču o NLO-ima i o vanzemaljcima postaju globalno skretanje pažnje sa nekih važnih problema, uglavnom sa tih internacionalnih pomeranja i uopšte opredeljivanja za strane koje možda nisu istorijski bile toliko bliske tim državama, a kod nas za to uglavnom služi reality. I ako ste sad pratili sve ovo što se dešavalo na Kosovu, imali smo minimalan broj istupanja naših političara i naprosto ličnosti sveta politike koje bi dale konkretno objašnjenje za sve to. Pa čak i Radojičić nije sam rekao kako on stoji iza organizovanja te akcije, nego i umjesto njega istupio njegov advokat koji je pročitao njegovo, ja zaista moram reći, navodno saopštenje. Onda ste imali i jedan razgovor gde je sa vlast od njega ograđuje, zatim se kroz 5 sekundi pominje da su bili bliski. Jako je teško zaključiti kome je u interesu da sebi daje autogolove. Da li postoji po meni druga ili treća vrsta? Definitivno postoji, samo je pitanje na kom stepenu razvoja. U suštini, samim tim što se vrši dekontaminacija predmeta, kad kažem predmeta mislim na minerale koji se donose iz svemira, kako bi se očistili od bakterija ili od drugih patogena, to je dokaz da postoje vanzemaljski oblici života, jer te bakterije uglavnom nama nisu poznate. E sad, da li naravno postoje bića i da li postoji tehnologija kao u Danu nezavisnosti, zaista ne znam, ali postoji zanimljiva priča da u suštini napredne civilizacije ne koriste ovaj vid prljave tehnologije koji koristimo mi, nego da oni naprosto
puno više koriste te potisnute ljudske potencijale i da je zapravo najveća tehnologija osvešćena ljudsko telo. Sad nama to zvuči zbog načina života i slične stvari kao onako iluzorno naklapanje, ali može imati smisla, jer i u Indiji postoji ona priča o ljudima, čak su i vršeni ti opiti, da su uzeli dva starca koji su navodno živjeli u odricanju od hrane preko 70 godina, pa su onda proveli u laboratoriji više meseci i zaista nisu konzumirali ni hranu ni vodu. Da li Vučić gubi izbore u decembru? Mislim da će Vučić u decembru dobiti izbore ubedljivije nego ikad do sad. Šta mi se nije svidjelo kod Strongmana? Nije mi se svidjelo to što je toliko potencirao na broju pročitanih knjiga. Eto. Smatram da, generalno to smatram za sve stvari, da ukoliko neko sedi sa vama i potencira na nekim stvarima, onda tu onako dobijem neki osjećaj nepoverenja, jer ukoliko imate ili neko široko opšte znanje ili znanje iz neke oblasti, to se energetski osjeti, osjeti se vaša superiornost na tom polju i onda nema potrebe da to vokabularno naglašavate. Da li je zemlja ravna ili okrugla? Kako kome, kako kome. Kome ima para, tome je ravna, a kome, ko nema para, tome je grbava. Šta ti je to roze oko očiju? Početna faza transformisanja u moćnog rangera. Zašto nema Gorana Potkonjaka? Dugo ne znam. Nisam nikad želeo da zovem Gorana Potkonjaka, to sam ispričao već u jednoj emisiji zbog čega, pa da ne ponavljam. Mislim da je kolega Blagojev s njim ranije snimio nekoliko intervjua i da su bili dosta gledani. I u suštini ima čovjek, ne znam da li mogu reći znanja, ali ima zanimljive stavove kada govori o ravnoj zemlji koje, eto, potkrepljuje s nekog svog aspekta, samo ne znam koliko je spreman da čuje druge kontraargumente. Ne podržavam ni jednu stranku. Ne podržavam ni jednu stranku. Čak bih zabranio doživotno bavljenje politikom svim trenutnim ljudima koji su u politici, a posebno ovim koji su u skupštini. Znači, makar 250 njih bi moralo da bude izbrisano, plus svi predsjednici opština u našoj zemlji. Da li je istina to za jogije? Pa u suštini ja znam za potvrđen dokaz, to je čovjek iz Amerike koji se od hrane uzdržavao 280 dana, konzumirao je samo vodu i kvasac. On je doduše imao veliki telesni gubitak, izgubio je preko 200 kg u tih 280 dana, ali nije imao nikakve posljedice po zdravlje, nego su se pokazali izvesni benefiti. Da li je moguće transkribovanje energije, recimo, da li je moguće zameniti energiju koja dolazi iz hrane nekim drugim izvorima, pretpostavljam da jeste ukoliko ste na višem duhovnom levelu. Na osnovu čega mislim da će Vučić dobiti najubedljivije izbore? Na osnovu toga što je naciju doveo u stepen potpune apatije. Vi sada vidite da smo manje više izvanično ostali bez Kosova i Metohije, da vlast nikada otvorenije o tome nije govorila kao o teritoriji koja ne pripada našoj zemlji, na kojoj se manje više ništa ne pitamo, a da su kafići u Beogradu nikad puniji, da su Instagram profili nikad krcatiji nekih, ne znam, golih ili obnaženih fotografija, društvene mreže glupih i promašenih statusa, tako da na osnovu toga. Više će
članaka u narednih 7 dana biti ovom golmanu koji je juče na meču sa Ajaxom završio bez svesti i kome su se borili za život, nego što će se pisati o položaju našeg naroda dole. O Milanu Vidojeviću ne znam puno. Dosta ljudi ga hvali, dosta ljudi voli da ga gleda, to u suštini dokazuju i pregledi. Ja nisam imao prilike da ga upoznam, pa ne mogu izneti ni mišljenja. Nisam gledao njegove emisije. Da li ima života iza Antarktika? Isto zanimljivo pitanje, zato što je tebi sigurno poznato koje priča kruže o tim područjima. A ne znam, možeš naći transkript intervjua admirala Birda, zato što on nije imao samo onaj incident 1947. koji se vezuje uz Novi Šobiland, nego je takođe opisivao svoje iskustvo dok je preletao Antarktik, gde pominje u jednom momentu da su viši entiteti preuzeli kontrolu nad njegovom letelicom i da postoji navodno neka rupa u zemlji kroz koju je taj njegov avion izlevitirao, da je osetio neki vid telepatske komunikacije i tako dalje i tako dalje. U suštini intervju ili taj njegov zapis je na 11 ili 12 stranica, pa ti neće previše vremena oduzeti. Sergej Trifunović, ja smatram da je najveća greška srpske diplomatije što kada je Sergej Trifunović otišao u Hrvatsku i kada su mu oni zabranili da boravi u zemljama Evropske unije, da smo mi isti dan trebali zabraniti da uđe u Srbiju, da ostane na onoj maloj državici koja je proglašena pre 10 godina između Srbije i Hrvatske, pa predstavlja ničiju zemlju. Da li mi je žao što nisam imao prilike da radim intervjue sa muftijom Zukorlićem? Nije mi žao. Nije mi žao, zanimljiv je čovek, ali mogu reći da mi nije žao. Videlo se naravno da ima veliko poznavanje islama, segmentarno po meni poznavanje istorije, ali uopšte nisam siguran koliko je on kao čovjek bio spreman za neku vrstu dijaloga, a koliko je imao taj monolog koji je voleo da prezentuje kroz emisiju u kojima bi gostovao. Koliko ima Srba, koliko Albanaca na Kosovu, to je fantastično pitanje. Srba definitivno nema više od 60.000, neki pominju da nas ima između 60 i 70.000. Mislim da sam rekao da nas nema preko 100, ako nisam, pogrešio sam. Za Albance je zanimljivo. Čak i kad je rađen duvavani popis Albanaca, to je bilo nekih 630 do 670.000. Po svim procenama, s obzirom da ogroman broj Albanaca odlazi u Švajcarsku i da doslovno tamo stvaraju neki vid svojih enklava, a znam ljude koji učestvuju u komisijama koje vrše procenu, oni kažu između 480 i 530 hiljada. I šta je zanimljivo? Zanimljivo je da Albanci u ovom trenutku imaju niži prirodni priraštaj od Srbije. Srbija još uvek ima negativan prirodni priraštaj, to se nakratko promenilo prošle godine. I kad kažem negativan, znači da Srbija ima 1,4 deteta po porodici, a Albanci 1,3. To je veliki presedan i to je naravno potpuno drugačija kultura u odnosu na ono što je odlikovalo njihovu tradiciju u poslednjih, ne znam, desetak decenija. Pa je bila i zanimljiva jedna izjava albanskog kulturologa koji je rekao da je rast albanskog stanovništva zaustavljen onog momenta kada su im žene dobile pristup kablovskoj televiziji zato što su preuzele kulturu zapadnih trendova. O Duciju Simonoviću šta mislim? Isto nisam imao prilike da upoznam čoveka. Pogledao sam nekoliko emisija,
čini mi se da je dosta iskren u svojim uverenjima, to mi je najbitnije kod ljudi, tako da svako poštovanje za njega. Šta mislim o YouTube kanalu Idiokratija? Nešto malo sam gledao, pretpostavljam da dosta toga predstavlja pozajmljeni materijal sa stranih YouTube kanala koji je kvalitetno preveden i još kvalitetnije prezentovan. Ali tu nema ništa loše, tako da puno je bolje gledati Idiokratiju nego Baku Praseta i onog što mu pola vas ne zna ime, Čodu de Generika. E pa ne znam da su iskreno kafići u Beogradu nikad prazniji. Ovde gde sam ja iskreno krca od ljudi. Ja bih voleo da se može izvući neki prosek, pa baš da uporedimo sa prošlom godinom. Radio sam dosta godina u ugostiteljstvu i to mi je isto bilo zanimljivo, kad god bi dolazili ti veliki ekonomski udari, kao da postoji određeni sloj građanstva koji ništa ne pogađa. A bilo je dosta i tih zanimljivih situacija da ljudi dođu, obrnuti, ne znam, piće za 100 eura i kukaju ti kako nema novca. Ti slušaš da se žale na neimaštinu i onda ti ono na neko đubre koje bi u kućnim uslovima koštalo 20 eura, ovde baci 5 puta više. Mislim da ćemo mi imati za kafiće i u momentu kad nam definitivno ponestane za hranu, jer ovde ti se živi život kroz oči i utiske drugih ljudi. Puno je važnije da neko drugi, po mogućstvu ko te ne poznaje, misli da imaš, nego da zaista živiš kvalitetno. O Milanu Radojičiću, ne znam puno o Milanu Radojičiću, rekao bih ti, bez problema da znam, ali sam pomenuo na početku da mi je zanimljivo i da mi predstavlja neki vid presedana da u situaciji kada dođe do ovakvog i fizičkog i diplomatskog i međunarodnog incidenta, njegovo saopštenje čita advokat, a ne on sam, mada sam takođe danas našao na nekim portalima da je bio prisutan na sprovodu ovih mladića. Knjaz Miloše, verovatno nisi shvatio poentu klipa, uopšte nisam rekao da ljudi trebaju da se ugledaju na Maraša i na Baću, a to da su antikriminalci sam rekao u kontekstu da ako imaš neko iskustvo gledanja filmova ili serija sa tom tematikom, onda ćeš videti koliko je njihova gluma nedorasla tom zadatku. Hvala za sliku. Slažem se ja da je lepa, zato je držim. Šta mislim o Bogiju? Sticajem okolnosti u Bogiju čak i znam najviše od recimo drugih članova iz grupe 69. On je sam jednom prilikom pričao nekim ljudima koje poznajem i s kojima sam dosta dobar da je imao specifičnu ulogu u toj grupaciji, tačnije da je on kao, mislim, pukovnik bio taj koga su odabrali da svojim ponašanjem, načinom oblačenja vrši neki vid distrakcije ili skretanja teme. Pozdrav veliki grizli za tebe. Za Vidojevića sam rekao da ga ne poznajem, ali da ga dosta ljudi voli gledati. Pozdrav za Luku. Balkan UFO kanal nisam nikad pratio, tako da ne mogu ti pomoći. Da li se jede parizer? Jede se. Parizer i hleb Sava. Ne volim to dvoje da razdvajam. Pa ne znam mišljeno previše ni o Zvonku Veselinoviću. Da li možeš da platiš reklamu na Balkan Betu? Možeš, brate, naravno. Nije nikakav problem, samo ne znam kako ja da ti pomognem oko Balkan Beta, ali nebitno. Znam neke momke koji znaju vlasnike kladionica, pa ćemo dogovoriti.
Ali da, da vam ne ponavljam više, u suštini imam dermatitis, to je to. Momci su odlično odglumili, dobro. Poštujem ja tvoje viđenje, neću tvrditi da sam bilo šta kompetentniji za taj vid procena od tebe. Međutim, sticajem nekih okolnosti znam i dosta drugih glumaca, pa i neki su bili u tom istom projektu, ne bi se verovatno oni sami složili sa tobom, ali dobro. Ne znam koliko si uopšte gledao nekih međunarodnih serija koje imaju sličnu tematiku ili koje su malo ozbiljnijeg dramskog karaktera, pa da imaju bar neki upliv kriminala. Uzmi na kraju pogledaj seriju Brom Brojen, pa ćeš videti kako ti dvoje ljudi isto koji su u nekom sličnom odnosu kao što su i oni, do duše više detektivskog karaktera, savršeno iznesu neku ulogu bez skupih specijalnih efekata i bez gomile pozamljenih i istrošenih opštih mesta. Pa priča u suštini o Deda Bogiju se tiče priče o drugim članovima grupe 69, a ona kaže da su se dogovorili da na samog Deda Bogija bude koncentrisana medijska pažnja dok oni budu navodno radili te neke stvari koje su radili, pa se između ostalog ispominje to rušenje aviona koji je poleteo sa nosača Saratoge koji je bio stacioniran negde u Jadranskom moru. Ja nisam siguran da je tako nešto moguće, ali opet uvek ostavljam prostor. S tim što je zanimljivo da je zaista nekoliko članova te grupe doživjelo srčani udar i to na manje više istovetan način. Pa se onda tu pojavila i neka priča da su kasnije na njih vršeni neki vidovi vibracionih napada koji bi gađali ovu pinealnu žlezdu. I u suštini da bi ljudi, ne znam, u ponedeljak osetili poteškoće u zdravlju, u otežano disanje, zamor, a već u sredu, četvrtak da bi bili na razgovoru kod Petra. I to jeste potvrđeno, to je zaista potvrđeno, to sad nije nikakva špekulacija. Šta mislim o NLP tehnikama? Pa mislim da većini ljudi koji vam prodaju NLP tehnike na prvom mestu treba pomoć, jer u većini slučajeva nisu sredili svoje živote, negde do 35. 40. ništa nisu ni stvorili, ni sazidali, ni sagradili vlastitim rukama. Ništa nisu uprihodili svojim umom, onda su odlučili da iskoriste nečiju nesreću i nečije beznađe tako što će za malo uloženog vremena, izigravajući neke površne psihijatre koji će vas saslušati, koji će vam reći kako je problem u okolini, koji će vas navesti na neke glupe rutine. Jer zašto NLP tehnike deluju? Zato što vam daju rutinu. Čim ste skoncentrisani na određenu rutinu duže od 15 ili 20 minuta, sve emocije poput besa, tuge i slično, bit će marginalizovane u tom momentu, zato što imate fokus na neku konkretnu stvar, ali to nije stanje koje je održivo u, recimo, okolnostima povišenog stresa ili u okolnostima disbalansa. Ko je dao ostavku? Između ostalog, dao ti je Šapić. U Šapcu je isto dao gradonačelnik ostavku. Mislim da i u Čačku ima spisak od 20-ak opština. Naravno, oni moraju i zakonski dati ostavke da bi se stvorio kvorum kako bi se mogli raspisati izbori, ali će biti zanimljivo nakon samih izbora da vidimo da li će te osobe biti vraćene na te funkcije ili ne, pošto su neki od njih već izjavili da se opraštaju od samih građana, da su zadovoljni sa onim što su radili do sada, kao da su nešto uradili i da je to vreme da neko drugi dobije šansu. Mene to donekle podseća i na onu priču koju je
Vučić pustio u jednom periodu oko toga da će se formirati narodni pokret i to mi je tada delovalo smisleno jer u SNS-u trenutno imate preko 800.000 članova. Vi ne možete uhlebiti 800.000 nesposobnih ljudi i ne možete koliko god da kradete i otimate 800.000 duša koje mogu da pojedu hraniti novcem iz budžeta, pa sam mislio da će doći do nekog pročišćavanja u SNS-u, a da će preko samog pokreta koji će formirati animirati nove članove da se priključuju i eventualno im podeliti neki vid pozicija. Izgleda da nije ostalo baš puno pozicija koje se mogu podeliti i da se sad mora onako pretresati malo. Mišljenje o Legiji stranaca. Drugar mi je trenutno u Legiji stranaca. U suštini, koliko sam saznao iz neke priče o njemu, promenila se dosta u odnosu na raniji period. Sada im je dozvoljeno i da koriste mobilne telefone i da imaju društvene mreže. I to je to. Čak su zadržali, eto vidim i po njemu, da nije bio prinuđen da menja ime. Ne znam, verovatno i danas Legija stranaca daleko profesionalnija vojska, pa možda čak i predstavlja neku standardizovanu jedinicu. A ranije je ona bila utočište za begunce od zakona. Danas imate dosta ozbiljnije provere na tom polju. Da li nas prskaju iz aviona? Zanimljivo pitanje. Dosta ljudi tvrdi da da. Bila je ta priča i kada su bile one peščane oluje, da su uzorci nošeni na analize u naše institute, da je tamo došlo do eto nekog zaključka kako postoje tragovi teških metala i olova, a ne znam ono. Može se videti po voćkama, verovatno, da se hvata ona bela mrena na nekom voću, tako da nije mi uopšte nemoguća varijanta, ali ne znam opet previše o tome. A nisam se nešto nagojio, nagojio sam se muški, ne radim ti ja ništa na pola. Pozdrav za Injata. A ako Teša to priča, to je istina i nema potrebe da sumnjaš u Tešine reči. Ali što bi bio latentni, ja bih bio otvoreni. To je šminka pojačana filterom. A ne mislim uopšte rabiti da se njihov čovek našla na način da budeš pripadnik njihove službe, nego da si njihov čovek više kao neki vid poluroba koji je samo u boljem statusu od robova koji je čini većina naroda. Kao što ti je bila ona priča da su kućni robovi bili ti koji su zapravo sprečavali pobune robova koji bi obično radili na polju i koji bi bili izloženi maltretiranju, jer su kućni robovi mogli da nose staru odeću svojih gospodara. Od sportova samo boks, MMA i atletiku sam pratio ranije. Eto, probat ću to sa kortikosteroidima pa ćemo videti. Da li će izbiti sranje na Kosovu i Metohiji? Pa tamo je sranje od 80-ih godina, imali ste još za vreme Rankovića ozbiljne probleme, pa eto, zapravo od 50-ih godina. O Bošku i Milici zavetnici, mislim da nisu opozicije. Mislim da nisu opozicija i zanimljivo mi je na osnovu čega je Milica uopšte uspela da izgradi takav status u društvu. Jer ne vidim da ona ima ni neke liderske sposobnosti, još manje da je koordinatora i onako način njenog obraćanja nije po meni nešto što
garantuje veliki broj glasova. Pod Plazom pretpostavljam da misliš na Plazibata, super lik. Baš super lik. Onako, verovatno će uzeti titulu u nekom momentu, sad je imao taj prelom podlaktice u prvoj rundi, izdržao je svih pet, pa vidjet ćemo sad šta ćemo nameniti. Pa mislim da će Marko Džeku naredna 2-3 dana. Pretpostavljam za 3 dana, nisam baš siguran. Ako je tebi omiljen MMA borac Semir Osmanagić, onda i meni David Ajk. E, pa ne znam koliko su julovci, ali ne vidim iskreno svrhu njihovog delovanja. Boško je lik koji je sa Dverima imao dosta dobar program, ako neko čita programe stranki, ali kako dolaze izbori, Boško od 3-4 kvalitetne tačke izabere neku marginalnu. I toliko potencira pred same izbore na tim marginalnim stvarima da mu se raspadne čitava koncepcija. Ja mislim da on nije glup čovek i da to nije nešto što mu se može slučajno desiti. O Narodnoj stranci ne znam previše. O doktoru Nestoroviću, eto, šarmantan čovek, ali bih dosta navoda koje spominje proveravao. Da li će biti rata na Kosovu? Rata već ima, samo što nije stigao do Beograda. Iza mene je Jim Carrey. Pozdrav za Marka. A ne znam, ja nisam neko ko bi zvao Mačićku. Ne znam šta Mačićka ima da ponudi, pošto znam da je bila vezana uz neke reality. Da li je zadruga parovi, nemam konkretno pojma, ali ne možeš u suštini uzeti i izlaziti protiv nekih vrednosti i onda voditi taj isti program, pa kada daješ izjav medijima praviti kao da nemaš nekakve veze sa tim. O Goranu Šariću, zbog jedne poruke nemam ok mišljenja, ali dobro. A ko je Radal Brando, ne znam. Ne znam ko je Miloš Đukić. To za Simpsonovi isto polu istina, zato što Simpsonovi jesu najavili određene događaje, ali je dosta nekih stvari koje se Simpsonovima pripisuju zapravo naknadno dostavljeno, kao pad aviona u kome je bio Kobe Bryant, jer ne postoji epizoda, niti film Simpsonovih u kome je to emitovano. Pričao sam sa nekim od heroja s Košara. Kod mene je bio čovek iz Zrenjanina koji je bio na Košarama pre možda 2-2,5 meseca, ali ti je tu problem, prijatelju, što svi pišu zovite heroji s Košara, a kad heroji s Košara dođu, onda ih gleda 7-8 hiljada ljudi, ako bi došla Vendi, gledalo bi 500 hiljada ljudi. Mišljenje o Mariću sa Happy-a, neko ostane na Happy-u. O Ljubiši Belom i
njegovoj kandidaturi na izborima, a meni je to užasno u suštini. Čak i u tom momentu bilo mi je žao što je naš narod toliko bezidejan da pada na površinski vid humora, jer nije trebala neka proročka moć da se zaključi kako će on uzeti veliki broj glasova, možda nekoj opciji koja bi nešto mogla, da se neće čuti niti u parlamentu, niti kroz medije i da će se marginalizovati naprosto iz političkog života kako bi se bavio nekim privatnim poslovima, a obično znamo šta iza svega toga stoji. Ja ne mislim da je njega stvorila vlast, nego da je telefon u međuvremenu zvonio. Eto, pozdrav za Džigija. Sve je ok, dermatitis. Hvala na pitanju, pošto pitaš na normalan način. Pada li Vučić na ovim izborima? A jedino kao što je pao Biden dok se penja u avion, ovako ne. A to je to za Preletačević. Preletačević je dobar jedino s te strane što je pokazao političku bezidejnost na srpskoj političkoj sceni, ali mislim da se odmah znalo kako će njegova kandidatura ići u korist samog režima. Trenutno sam u Beogradu. Pa eto, to za Marića, imao je čovjek ranije neke kultne emisije, dovodio i neke kultne goste, onda je u jednom momentu prešao na neke koloseke i vidimo u kakvom sadržaju danas učestvuje. Šteta je jer je bio čovjek sa velikim potencijalom kao novinar, ostvario je deo tog potencijala, ali je veliko pitanje ukoliko bi danas odlučio da se vrati na stari kolosek, da li bi uopšte bio sposoban da radi na nivou na kome je radio nekada. O Greti, pa Greta ti je kao oni borci za očuvanje životne sredine koji voze Land Rovere koji troše 40 litara dizela i onda ti okupe ljude i pričaju da svi trebaju ići peške na trotinetima ili biciklima. Mislim, inače, Greta je dolazila u jahti na samite, a ko zna koliko troše jahte ili... Zanimljivo je, na primjer, kad uporedite kruzer, da kruzer na sat troši, tačnije da kruzer na sat zagađuje okolinu samo po izduvnim gasovima, bez ispuštanja štetnih materija u okean, koliko zagadi oko 3000 automobila. A i njena jahta sigurno ne troši malo. Zapad ili istok, glupo je po meni vršiti taj vid opredeljivanja, pošto nije istok jedna jedinstvena homogena sredina, a još manje je to zapad. I Južna Amerika je zapad. Šta mislim, ko će posle 17.12. da dođe na čelo, mislim da će isti ostati na čelu. Promene na čelu ne sprovode se često. Šta mislim o Ani Brnabić? Teško je sad tu i dati neko mišljenje za nju bez zezanja. Jer ja još uvijek nisam siguran da ona te stvari koje govori, da ih govori svesno. A ako ih ne govori svesno, onda joj zamerati nije baš hrišćanski. Ne znam, mislim da nije u politici, razmišljao sam o tome par puta, koju bi vrstu nekog rutiniranog posla čovjek njoj mogao dati, a da ona tu ne izazove problem. Ne bi mogla da radi u nekoj fabrici na traci sigurno, ne bi mogla da se bavi stočarstvom ili da čuva životinje, teško da je iskoordinisano za tako nešto. Pa ne znam, ako vi imate neku ideju gdje bi je zaposlili da bi tu mogla da funkcioniše, sem naravno kao makar formalno najmoćnija lično Srbije, vi pišite. Imaju oni brojače lososa, to daju u Kanadi penzionerima. Sede uz obalu i kad iskoče losos na vododelnici, oni stisnu neko dugme.
Ajde, to nema previše koraka, ima jedan. Da li bi Srbija trebala da se opredeli NATO ili ruska opcija? Ja ne znam da li bi u ovom momentu NATO uopšte želeo da mu se Srbija prikloni, a nisam siguran ni u kojoj meri bi nas prihvatila sama Rusija. Mi smo ranije već imali nekih pokušaja da budemo članica Evropske unije, čak i NATO alijanse, još u vreme Josipa Broza, pa nismo tamo bili preterano dobro došli. Posebno od momenta raspada Sovjetskog bloka. To može da bude tonac, pošto imamo dosta promašaja sa tonom u poslednje vreme. E, nisam gledao to sa Vukom, video sam da je izašlo danas. A s Vukom je jednostavno, Vuk dođe, predstaviš ga i slušaš. Pa, kad si mala zemlja, verovatno jeste isto kojoj alijansi pripadaš ili uz koga se opredeljuješ, zato što i dalje ostaješ nebitan faktor. Mi smo ti poput onog začina koji ti se dodaje na vrhu kašičice u neku hranu i onda se samo stvori iluzija da to menja njen ukus. A čisto stoji da recept izgleda malo ozbiljnije. Kako vidim Srbiju za 20 godina, pa ja se nadam da je vidim iz Srbije na prvom mestu i da je vidim pod tim imenom, da ne bude podeljena na pašaluke. A nije Josip Broz želeo u NATO, čovjek osnovao nesvrstane, o čemu pričam. Pričam o tome što nesvrstani nisu osnovani kako bi se sačuvala neutralnost između Sovjetskog bloka i NATO pakta, nego ukoliko pogledaš broj donacija koji je dolazio sa zapada i upravo od zemalja članica NATO alijanse, nesvrstani su osnovani zbog toga i pogledaj koje su još zemlje tu bile. Prvo nije bila ni Brozova ideja, nego su osnovane kako bi se stvorio pandan Sovjetskom savezu i kako bi još neke zemlje iz Jugoslaviju, koje nikako ne bi mogle da budu u samom NATO, bile sačuvane od sovjetskog uticaja. Tako da su nesvrstani bili puno više i puno bliže NATO alijansi nego Sovjetskom savezu. Posebno nakon Infobiroa 48. i svi stvari koji idu s to. Kinezi su najstariji narod, a niko ih nigde ne pominje. I to je veliko pitanje, to sam jednom spominjao, da su Kinezi među retkim narodima koji su u istoriji uveli svoje mitske ili legendarne careve i onda imate period od recimo 500 godina gde oni doslovno za svoje vladare pišu, veruje se da je postojao, ali mu nakon toga daju legitimnu biografiju. Takođe, Kinezi nama verovatno izgledaju istovetno, ali teško je reći da se radi o jednom narodu, tu ima preko 50 združenih plemena, naroda i narodnosti i zbog toga imaju toliki problem sa jezikom, tačnije sa nejedinstvom jezika na celoj teritoriji. Pa da Rusija i Srbija imaju istorijski ekstremno kompleksne odnose još od kralja Milana i pre toga. Kada je bilo oslobađanje Kosova, kada su bile velike borbe opet sa ruske strane, sa Osmanlijama koji su imali dosta jaka utvrđenja, pa mi nismo slali neku vojsku koju smo se obavezali, eto. Da li će biti u podcast inkubatoru? Možda jednom. Mišljenje o Ratku Mladiću. Nisam zato
i ne podržavam što je izručen Haškom tribunalu, ali smatram da smo morali u tom momentu da imamo sposobniji komandni kadar od njega. Eto, što se tiče manastira Pantelejmon, podeli mi samo u poruci više informacija pa ćemo se čuti. Da li bi živio u Severnoj Koreji? Ne bi mi to bila prva želja. Znam čoveka koji je tamo išao kao novinar, u pitanju je Edin Krenić iz Crne Gore, i onda, pošto smo pričali ovako više puta, objašnjavao mi je kako izgleda period boravka u Severnoj Koreji, gde vi kad dođete na granicu, oni vas upoznaju sa osobom koja će, kako oni kažu, biti zadužena da vas što bolje sprovede kroz zemlju i upozna sa kulturom, a u suštini je naravno klasično nagledanje u pitanju. Međutim, jedina razlika između toga i zemalja Evrope jeste što kada odete na zapad, ne nagledaju baš sve, ali ako ste neka interesno bezbednostna osoba, i tu imate pratitelja, samo što on vidi vas, a ne vi njega. Bernard je bio super. Iskreno, za ovaj zemljotres, da, nisam znao i nisam čuo. Pozdrav za Alhemiju. To za komunjaru ne bih ulazio, zato što ja nisam apsolutni protivnik komunizma i ne mislim da oni nisu mogli da stvore sposoban vojni i komandni kadar, samo mislim da Ratko nije uradio dovoljno. Ima tu i dosta udela tragedija koja mu je obeležila život i sve ono što se izdešavalo sa njegovom ćerkom, i nažalost dosta različitih priča oko toga zbog čega je njegova ćerka izvršila samoubistvo, pa se sumnjalo i na još neke ljude koji su učestvovali u ratu 90-ih, a koji su iz Srbije. I onda i pitanje koliko je uopšte u tom momentu bio sposoban da zdravorazumski i racionalno donosi određene pokrete, pa čak i kada je odlazio u Haški tribunal, verovatno znate da je jedina stvar koju je tražio da mu se dozvoli polučasovan boravak na grobu ćerke. Mišljenje o Jovanjici, pa definitivno je imala podršku visokih struktura, zato što ne možete na toj površini graditi takav vid kultura da to ne zna neko iz sistema. Pa čak i da možete tako nešto da radite, ne bi definitivno na sudu prošla priča da biljke usled stresa mogu promeniti svoju polarnost, jer oni koji imaju malo iskustva sa tim stvarima znaju da muške biljke po pitanju marihuane ne znače baš previše. Zašto da idem u Kinu da radim na crno kad mogu u Srbiji da radim na crno? Da li bi živeo u Kosovskoj Mitrovici? Trenutno ne bih, ali trenutno ne bih živeo ni u Smederevu, niti bih živeo u Somboru, niti u Vršcu, zato što me konkretno ništa ne veže za te gradove, i to bi za mene značio jedan potpuno drugačiji način života, gde bih ja prvo morao da putujem ekstremno dugo do svog posla, a sa druge strane nije da imam neke ljude koji su mi bili prisutni kroz život u tom gradu. Pa Kinezi su ti koji kontrolišu veliki broj naših rudnika,
za rentu koja je smešna. Imali smo i u Zrenjaninu onaj slučaj da doslovno love napuštene kućne ljubimce i onda prave roštilj od njih. Problem je što Kinezi sa sobom ne donose samo svoj običaj i svoju kulturu, Kinezi donose i suverenitet jedne države i kada Kinezi podignu određenu fabriku, onda su Kinezi ti koji imaju potpunu kontrolu nad tim područjem. Pa mislim isto važi i za one radnike koje su Kinezi dovozili i uvozili u Srbiju sa Filipina, pa su im uzimali pasoše kad dođu ovde. To je zanimljivo jer je Srbija među prvim zemljama na svetu koja je ukinula status robova, tačnije u Srbiji nikad nisu ni postojali robovi i čak je postojalo u zakoniku poglavlje ili paragraf koji je govorio kada rob stane na teritoriju Srbije svojom nogom, on postaje slobodan čovek, a onda ti dođu kolonizatori i krenu da uvoze ljude u tvoju zemlju koje će pretvarati kao robove. Zašto se borimo za Kosovsku Mitrovicu kad niko ne želi da živi tamo? Pretpostavljam da ljudi koji žive u Kosovskoj Mitrovici, koji nisu otišli iz Kosovske Mitrovice, imaju želju da ostanu u gradu u kome su proveli veći deo života pod uslovom da im se obezbedi minimum uslova za zdravu egzistenciju. Da li se može dobro zaraditi od Glovo aplikacija? Zarađuju ljudi zaista između 1100 do 1500 eura koliko sam čuo, ali pošto znam čovjeka koji radi i gostovao je kod nas, dnevno se napravi do 100 km. Sad dosta njih ima one bicikle sa baterijom, ali nije to posao za 12 meseci ili za sva godišnja doba. Zamislite kad padne sneg ili kad su kišoviti dani sa infrastrukturom i uopšte sa lošom drenažom u Beogradu gde vam je pola dana pod vodom, a vi ste preuzeli neku hranu i morate isporučiti. Pa znam šta rade u Šapcu, mislim to. Dosta puta mi se dešavalo kad se kasnije vraćam za Šabac da, pošto ima dosta problema oko Zorke, onda obično gasovi ispuštaju preko noći i ti imaš na nebu tragove koji ti se vide već iz Hrtkovaca. Ako misliš da je zabranjeno, onda nisi gledao dosta emisija i to je to. O relaciji Vučić-Orban, ajde koliko god da nisam za Vučića, korisno i za Srbiju da ima dobre odnose sa Mađarskom, a ako zbog ničeg drugog, onda zbog čitave te situacije sa migrantima i pa i uopšte i zbog toga što dosta mađarskog stanovništva živi u gradovima poput Subotice i Sombora. Ali još je po meni bitnija stvar što je Mađarska i članica NATO pakta i Evropske unije koja nema jednostranu i rigidnu politiku prema Srbiji. Novi Beograd nije pitanje za mene, ali dobro. Ako imaš nešto na što ti mogu dati konkretni odgovor, rado. Kina ti je zemlja koja čak i da nije potpisano tako nešto, ne znam kolika je vjerodostojnost toga, ću uvek braniti svoje interese i ti ako pogledaš koliki je Tajvan i koliko Tajvan ima stanovnika i koliko Tajvan ima u suštini vojnu silu u odnosu na Srbiju, a Kina i tamo onako sprovodi poprilično represiju i smatra to neotuđivim delom svoje teritorije, da li bi bilo logično da joj se zemlja koja ima oko 30 do 40 hiljada povremenih vojnika, od toga dosta predstavljaju paravojne ili policijske jedinice kod nas, može suprotstaviti ili razmišljati o tome. Naravno, još u situaciji gde
Kina obično ulaže veto ili ostaje neutralna u preglašavanjima u Savetu bezbednosti i Ujedinjenim nacijama. Ko je kriv što su ovi momci izginuli na Kosovu? Sjajno pitanje, ali teško da će nam neko dati odgovor na to. U suštini ovde su ti životi ostali marginalizovani, a sad se samo priča o nekom saniranju štete koja je počinjena. Preporuka domaćih bendova koji nisu toliko poznati, Propaganda 117, eto sad mi je pala na um, davno sam je slušao, da, za jednu noć je fantastična, ali Propaganda ti može biti zanimljiva isto. Mislim da su oni iz Kragujevca. Informacija za ostavke, uđi brate, na bilo koji portal, vidjet ćeš, nije nikakva tajna, ono, u svim je novinama. Na 157. Šta mislimo o Indiji kao budućoj top 4 svetskoj sili? Mislim da Indiju na tom putu može sprečiti samo njihovo društveno uređenje koje egzistira na principu kasti, zato što zbog tog uređenja imate jedan specifičan mentalitet. Progres društva se dešava tako što ljudi prelaze iz određenih slojeva u više ili u niže, pa imate turbulencije, imate želju za napredovanjem, a u Kini naprosto imate jedan princip da gde si, tu ćeš verovatno provesti ostatak života, vraćam se za minut. Ne mogu da se kupam, nemam tople vode. Pa ne, to za ostavke sam rekao, u suštini, da bi se održali izbori, oni prvo moraju podneti ostavke, inače ne bi imalo smisla, jer su i mandati još uvek važeći. Okupacija migrantima, eto možda iznenađujuće da ću ja preporučiti Lučić, ali imate Islamsku republiku Nemačku, pa ko želi onako nešto zanimljivo i proročki da čita, neka uzme i vidjet će dosta zanimljivih projekcija koje su pisane davnih dana. Zato što postoji jedna teorija koja ima dosta osnove, a to je da je Amerika davno dostigla svoj plafon i da je Amerika u blagom padu. Jedini način da se Amerika održi i da pokuša da konsoliduje svoju unutrašnju privredu jeste da ona sada Evropu pretvori u neku vrstu postkolonijalističkih teritorija iz kojih će izvući ne samo resurse, nego kompanije koje mogu dobro funkcionisati na njenom tlu, a kako će se to najbolje uraditi? Pa tako što će se u potpunosti destabilizovati belo stanovništvo na teritoriji Evrope i onda ćete imati narušenu tradiciju, jer je tradicija zapravo najveća i najbitnija vrednost starog kontinenta. To što ste imali neke hiljadugodišnje porodice, to što ste čak imali i taj Vatikan, kakav god da je, koji je egzistirao i koji je određivao pravila. Ako donesete kulturološki šok, ako donesete ljude koji imaju neke ekstremističke težnje, vi gubite sve od ovog. I već sada možete vidjeti upravo u Francuskoj
Juče sam baš bio sa glumcom Slavišom Čurovićem i onda smo između ostalog pričali o migrantskoj krizi. Čovjek je nedavno bio u Italiji, tamo je živeo inače godinama i rekao je da se sada ne bi usudio da popije kafu u centru Rima ili u centru Milana, nego da naprosto starosedeocima ostaju ta obodna mesta koja migrantima i došljacima u ovom momentu još uvijek nisu toliko interesantna. Inače, moram pohvaliti stvarno Čurovića, izuzetan intelektualac. Ne znam koje je rešenje Miloša Dimitrijevića, ali ono, ti si često na lajvu, tako da tebe mogu zamoliti da iskucaš. E, pa meni je Jahača inače sestra u Americi, tako da i to je u jednom od boljih delova Amerike, pošto živi na Manhattanu i tamo je 7 ili 8 godina. U suštini promenio se i tamo standard poprilično. S tim što Amerika nije zemlja, američki pati se ne ogleda toliko na polju njihove privrede, nego na gubljenju internacionalne kontrole drugih zemalja. I u suštini Amerika i dalje može biti najkonsolidovanija zemlja na planeti uko koliko naprosto akcenat stavi na svoje unutrašnje postojanje i na unutrašnju reorganizaciju, jer ona bez obzira na sve priče o Sibiru ima dovoljno nalazišta koja može eksploatisati da mirno bitiše narednih nekoliko vekova. E, to sam čuo za novu optužnicu protiv Šešelja, juče mi je neko pomenuo. E sad, ne znam iskreno koji je uopšte podneo optužnicu protiv Šešelja, pošto Haški sud kao Haški sud više ne postoji. E, nisam ni znao da ovaj novi sud ima pravo pokretanja, koji je kao, ne znam, neki vid pravnog naslednika pokretanja optužnica. On im je, koliko mi je taj ko mi je rekao, odgovorio da bi bilo dobro da se nađu u Afganistanu, pošto se on plaši da ako se vrati u Ševeninge može doći do cunamija koji će potopiti to područje. Ne poznajem dovoljno bosanskih muslimana, pa ne želim ljudima prišiti nešto što možda nije tačno. Inače, ne znam koliko vas zna da Vatikan nije priznao nezavisnost Kosova i Metohije. Koliko još planeta može opstati, bilo bi dobro da znamo koliko je planeta stara. I onda bi zaista, ili kad bi znali bar koliko je stara ljudska civilizacija na planeti, pa bi mogli da vidimo šta smo napravili planeti. To je sad pitanje, da li za 5.000 godina ili za 500.000 godina ili za nekoliko miliona godina ovde. Da li mislim da će SNS pasti? E, mislim da ne. Da je zaista zaživela priča sa novoformiranim pokretom od strane Vučića i da je on istupio iz samog SNS-a, SNS bi verovatno pao, jer mislim da SNS bez njega ne može uopšte da izvrši mobilizaciju glasača. Miroljuba ne bih pozvao, ali je bio nedavno. Iza mene je Jim Carrey. Pa slažem se ja, Jahače, sa tobom, međutim,
njih čak može u ovom momentu verovatno najviše ugroziti Kina, ukoliko bi bila spremna da ide malo protiv sebe. Kina će, to mi onako realnije, više ići na to da ugrozi njihove ispostave koje predstavljaju taj atlantistički NATO blok u vidu Južne Koreje i Japana, jer pad Japana je nešto što bi realno moglo uslediti u narednom periodu, zato što je Japan godinama bio ekstremno siromašna zemlja, posebno nakon Drugog svjetskog rata sve do 1951. godine kada dolazi do Korejskog rata. I onda je Japanu u suštini veštački podignuta privreda kako bi Amerika mogla vojno da se snabdeva i od tada je on ispostala. Ali u ovom momentu je pitanje koliko će biti moguće da se financira i da se radi na razvoju industrije u tuđim zemljama ako vaša već ima unutrašnje probleme. Pa je tu isto bilo dosta polemike oko toga. Amerika je navodno Ukrajini od početka sukoba dala pomoć od 102 milijarde dolara, a građanima koji su u ovom požaru izgubili kuće je uputila jednokratnu pomoć od 700 dolara. I pošto ulazimo još malo u izbornu godinu, tačnije ostalo nam je nekih 12 ili 13 meseci do novih izbora, Demokratska stranka ne može više da potencira na pitanju rata u Ukrajini, jer sve manje javnosti to pitanje zanima, pritom nema nikakvih vidljivih pomaka na frontu, mora se verovatno okrenuti unutrašnjoj ekonomiji i pitanju novčanika. A pitanje novčanika znači da se režu troškovi koji nisu od vitalnog značaja i možda to zaista bude Japan. Ukoliko odrežu Koreji, Koreja je već na nekom stepenu gde je u boljoj situaciji. Mislim, i Severna Koreja po svim onim sankcijama mislim da bi funkcionisala bolje nego Japan bez američkog pokroviteljstva. Ne znam ko je Miša Bjelivuk. Pa stara je po Bibliji 6000 godina, ali ja ne uzimam Bibliju kao validan naučni parametar. Pozdrav za Polemarka ili kako god. Jim Carrey je trenutno slikar. Da li će Amerika i dalje napredovati? Amerika je za kratko vreme dostigla ogroman i tehnološki, pa u suštini i razvoj po pitanju ljudstva. Sad je samo pitanje da li će ona očuvati homogenost nacije i da li će tih 50 kusur država, tačnije saveznih država, i dalje ostati u statutu u kom su bile do sada, pošto je Teksas više puta izražavao želju da se otcepi, a ukoliko bi došlo do cepanja Teksasa, onda naprosto imate presedan koji je potvrđen i to bi značio kraj njihove dominacije na samom kontinentu. Ako Srbi napuste Kosovo i Metohiju, da li je to kraj Srbije kako poznajemo, to će biti prvi ili drugi slučaj u istoriji čovečanstva da je neko na taj način predao svoju teritoriju. Tako da definitivno jeste. Definitivno jeste i onda bi mogli očekivati da ožive ličnosti kao što su Čeda Janković i kao što su Nenad Čanak na insistiranju da se sličan scenarij primeni na autonomnu pokrajinu Vojvodine.
Mislim, i to je veliki apsurd što kada je, ne znam da li uopšte znate kako je došlo do toga da se donosi Ustav 74. godine i šta je njemu prethodilo, da je trebalo da dođe do velikog čišćenja u komunističkoj partiji, da su godinama ranije postojali problemi sa Kardeljom, ali kada Josip Broz pokušao njega da izbaci iz komunističke partije, imali ste situaciju gde su svi slovenski i svi hrvatski komunisti bili protiv te odluke i on ga i ostavio. A sa druge strane, kada je Rankovića trebalo izbaciti iz komunističke partije i limitirati mu čak i pravo građana na onom plenumu, onda ni jedan srpski komunista nije stao uz Rankovića. I onda imate tu 74. godinu gde Srbija postaje jedina republika, tačnije prelazi u konfederaciju, koja dobija dve autonomne pokrajine, a dobija autonomne pokrajine da bi se u budućnosti projektovano mogla lakše raspasti. Hvala svima, a ako se ne zajebavate, i ako se zajebavate, nema veze. Da li sam agnostik ili vernik? Nisam agnostik. Vernik sam, ali nisam sad baš neki pobornik Svetog pisma, Talmuda ili Kurana. Rusija možda i jeste otpornija od Kine na sankcije, ali Rusija ima dva velika minusa u odnosu na Kinu. Prvi minus Rusije u odnosu na Kinu jeste što Rusija ima znatno manje stanovnika od same Kine, a pritom zauzima najveću teritoriju na planeti. Postoje čak i zanimljivi podaci koji kažu da Rusija nema ni onih 144 miliona koliko se govori, nego da je na oko 110 miliona, što je mizerna cifra za te teritorije. A drugi veliki minus u odnosu Rusije na Kinu i prvi veliki plus Kine u odnosu na Rusiju jeste što su Rusima Kinezi komšije, a Kinezima su komšije Rusi. Mislim da Kinezi kao strateški partner nisu neko na koga se možete u potpunosti osloniti. Ako se gleda cena po kojoj su Rusi Kinezima izvozili gas i naftne derivate od početka sukoba u Ukrajini, znači od 24. marta prošle godine, to je na istorijskom minimumu i čak postoji teorija da su Rusi na gasu koji isporučuju zapravo minusu, pošto vi imate ozbiljne troškove transporta. Pa mislim, znaš kako je Texas pridodat, nije to neka istorijska nepoznanica. Aljaska jeste opipljiva, ali je problem Aljaske što dok je bila pod ruskom upravom, Rusi su na Aljasku slali doslovno ljude po kazni. Slali su svoje, da kažemo, upravnike, menadžere današnjim rečnikom, koji nisu bili dorasli poslovima na teritoriji Rusije i koji su se na neki način zamerili sistemu, pa im je ovo bila neka dugogodišnja ili doživotna lekcija. Oni kad su došli na Aljasku, koja je u tom momentu bila jedno veliko pristanište gde se radila velika razmena i trgovina sa krznima, videli su da postoji ogroman prostor za korupciju. I onda su od jedne poprilično bogate zemlje stvorili zemlju koju je Rusija još morala da financira novcem iz svog budžeta, a ako znate šta se dešavalo u Rusiji u godinama kada je Aljaska prodana i s kim su oni imali sukobe, i ako pogledate cenu za koju je Aljaska u tom periodu prepuštena Sjedinjenim američkim državama, onda će vam zapravo biti jasno da Rusija to nije uradila kako bi zaradila novac na toj transakciji, nego kako bi izbjegla dodatno gubljenje novca održavajući taj sistem koji u tom momentu nije bio rentabilan. Naravno da Rusija u tom momentu nije ni mogla pretpostaviti u šta će izrasti Sjedinjene američke države, koji je prvi značajniji međunarodni iskorak
i eto i na planu privrede i svega imaju tek od 44. godine kada se uključuju u vojne dejstva u Drugom svjetskom ratu. Završio sam književnost. Neće Sjedinjene države nikad dozvoliti odvajanje Teksasa. S tim što Teksas vjerovatno ima najveću snagu za odvajanje zbog zakona o oružju koji vlada na teritoriji Teksasa, što je vjerovatno američka zemlja sa najvećim brojem komada oružja po glavi stanovnika i sa druge strane što je Teksas ekonomsko najjači. Srpska komunistička partija nikad nije postojala dok Hrvatska jeste. Može ti biti zanimljivo pošto se Jugoslovenska komunistička partija dosta ponosi sa radnjom sa Hrvatskom seljačkom strankom od 1943. godine da prve zločine nad srpskim stanovništvom na teritoriji Hrvatske zapravo nije radila Ustaška partija Ante Pavelića, nego upravo Hrvatska seljačka stranka. Da, Debela Nancy jeste, dobar bend. SNS će da vlada Srbijom dok svi mi ne pređemo u SNS, to je završna scena iz Radovana III. Jedini način da se SNS pobedi jeste da svi pređemo na njihovu stranu pa da jurišamo na naše prazne kuće ili na decu u Kolevci. Ukrajince teraju zato što je postignut dogovor na teritoriji Evrope da punoletni Ukrajinci ponovo moraju prolaziti kroz lekarske preglede kako bi se ustanovilo da li su na legalan ili ilegalan način napustili Ukrajinu nakon 24. februara, jer mislim da je manje više istog dana donet zakon o zabrani napuštanja zemlje ukoliko ste vojno sposobni. Ne bih ja u TikTok meču s Macom Diskrecijom imao šanse. O teoriji ravne zemlje, pa nije mi logično, jer na kraju imate tu priču da i danas tehnologija toliko napredovala i da vam ne trebaju ni sateliti niti ništa od drugih stvari. Da bi neko došao do ruba pre ili kasnije, mislim. A pritom status ravne zemlje održavaju ravnozemljaši tako što ne žele oni da ga ispitaju. Jer vi imate na svetu sigurno preko, ne znam, 10 ili 100 miliona ljudi koji veruju u ravnu zemlju. Ukoliko bi udružili svoje resurse, nije to nešto što je nemoguće proveriti. Ali zamisli da uništiš iluziju na kojoj gradiš jedan narativ. Da li je sletanje na mjesec lažirano? Iskreno mislim da nije. Dosta sam o tome pričao s ovim Veliborom Vukašinovićem, sin mu inače drži ovaj CrossFit prvi tim. On je imao prilike da u više navrata priča i sa češkim astronautima i sa ruskim i svi oni su mu rekli, a nisu naravno ljudi koji vole zapadni sistem, da su Amerikanci tamo bili zaista. Onda nam opet preostaju da ta pitanja zašto ako su bili jednom nisu to ponavljali u nekoj skorijoj budućnosti. Ne znam, nemam odgovora na to pitanje. Jeste problem Rusije jeste što ona ima zakržljalu privredu, tačnije što je previše oslonjena na prirodna bogatstva i na plasiranje prirodnih bogatstava u druge zemlje. Onda kada se nađeš u... Mislim, donekle ja to i mogu da razumem, jer u periodu hladnog rata
Rusija je donekle funkcionisala kao Severna Koreja danas, samo sa daleko većim resursima, ali imate one priče šta su ljudi koji su dolazili iz Jugoslavije sve mogli da kupe za nekoliko pari helanki u Rusiji. Sad je bilo, sad moram samo malo da izvrtim. A dobro, ne znam da li je prodala ili iznajmila na 200 godina, ali sigurno da neće moći nakon 200 godina da dođe i kaže pupike ne važi. Kakva je jagnjetina u Dagiju? Super, super, mada je meni bolja albanska salata. Nisam se Bucu iskreno javio zato što mislim da su previše lične stvari u kojima si teo da pričaš i onda mi ni to nije preterano korektno prema drugoj strani. A ako bih tebi pustio da, ne znam, govoriš neke stvari o nečijoj porodici, onda bih morao i tog nekog da zovem da on možda slično govori o tebi, a ja da slušam i da posredujem u tome i nije najzahvalnije, niti je po meni to tema koja je vredna neke šire pažnje. Naravno da radim za SNS, pa neću raditi za neku drugu stranku kad je kod ovih kasa. Kako je tehnologija napredovala ovoliko za 50 godina, isto sjajno pitanje. Dosta ljudi diskutuju o tome, teško da ćeš naći neko jasno mišljenje ili konsenzus, ali isto tako pitanje da li je napredovala tehnologija po pitanju inovativnosti i izmišljanju novih tehnoloških naprava, izvinite, ili je došlo do ekstremnog ubrzanja u usavršavanju već postojećeg. Može tu da se gleda i sa druge strane, a to je da je potrebno otkriti i usavršiti jednu stvar, tačnije da imate taj ključni inicijalni moment čiji pronalazak i usavršavanje otvara prostor za usavršavanje čitavog niza drugih stvari, a onda po toj teoriji Tesla zaista igra najznačajniju ulogu sa neizmeničnom strujom i usavršenim motorima. Alergija, pa neki vid alergije da mažem, ali ne baš često, nisam previše redovan. O Tarkovskog, zadnje što sam gledao je Ivanova priča. E sad, da sad se verovatno manje vidi, ali dobro. Da li će papa doći u Srbiju, tu ću se složiti sa nekim ljudima koji su rekli da ukoliko papa želi da dođe u Srbiju, jedini legitiman put je preko Jasenovca, upravo zbog toga što Alojze Stepinac, koji je aminovao ustaške pokrete tokom Drugog svjetskog rata, na insistiranje Vatikana nikad nije celokupnu kaznu odležao, mislim, Lepoglavi ili gde je već trebao. Tako da i Vatikan je u više navrata, u više ključnih istorijskih navrata bio i tekako nepravedan prema Srbiji, pa nisam baš nešto oduševljen njegovim prisustvom.
Eto, veliki pozdrav za Milivoja, ni Zvezda, ni Partizan. Pa nema potrebe da mi dovodimo SAD, on je već ušao ovde. Pozdrav za Đorđa. Mišljenje o Miljani Baletić, slušao sam jednu emisiju, onako, ništa, nisam nešto fasciniran, iskreno, mislim da je, znam, mislim, njen istorijat, znam da je ratna novinarka i sve, i novinarka sa terena, ali da danas ima veći odjek, ako govorimo o njenim projekcijama i analizama, samo zbog toga što je žensko, pa predstavlja eto neki oblik rariteta na toj sceni. Nemanjići su bili saveznici sa Vatikanom, isto nije tačno, nego je vezano za teritorije na kojima je rođen Stefan Nemanja, u kome je u tom momentu bilo dominantno katoličko stanovništvo. Sad tu ima jedna daleko kompleksnija priča o tome da li je krunisan kao katolik ili pravoslavac, ali ne bih ti to mogao objasniti u 5 minuta, tako da ne bih. Za Nestorovića sam rekao, proveravajte informacije, za slušanje je šarmantan i zanimljiv. Ja sam onako još iz vremena lockdowna poprilično skeptičan prema svim ljudima koji su učestvovali u tome, jer mislim da je nekom bilo dozvoljeno da menja strane. Srbi nisu izgubili sve jedan rat i to je velika glupost. Srbi su izašli kao pobednici iz balkanskih ratova, iz prvog i iz drugog svjetskog rata, iz bitke na Pločniku i tako dalje i tako dalje, ali ukoliko je tebi želja da degradiraš vlastitu istoriju, vlastiti narod, ili ukoliko ti nisi pripadnik srpskog naroda, pa ti to daje neki vid satisfakcije, na lošem si putu. Nisam se vakcinisao, ali nisam ni siguran da su vakcine loše. Nije sigurno da je Stefan Nemanja kršten 2 puta. I pokušaj da nađeš iskreno istorijski dokaz da je kršten 2 puta, pitanje je da li ćeš uspjeti. Čije misli i govor treba da se čuje od Karlina? Eto, slušajte Paradoks našeg vremena. Šta je sa Nixom? Ne znam iskreno, nisam nikad nešto previše Nixu pratio. Ne znam da li čovjek uopšte živi u Srbiji ili je tamo Dubaj i Emirati. Za koga radi Vučić, možda je lakše odgovoriti protiv koga radi. Eto, Niksa je dobro prošao. Čuo sam se sa Bakijem pre 10 dana, pa sam ga obećao zvati pre kraja prošlog meseca, ali zvaću ga tamo posle 10-15, tad nije bio nešto za intervju i to ovako, mislim, ok smo, ono, nije,
Super je lik. O univerzitetskom obrazovanju. Uf. Dosta smo pali na rang listi univerziteta i prvi put smo došli do toga da smo počeli uvoziti strane profesore kako bi nam se rating popravio. To ranije nije bilo svojstveno za Srbiju i mislim da smo imali poprilično lošu implementaciju Bolonje. Hoće da dođe neko od lažnih opozicionara. Pa ja mislim da je bio neko od njih, ali ja ih izbegavam jer nisam nešto za njih. Kad će Saša Borojević kod mene, neće, tako da ne znam. Samo to ti mogu reći. Ne znam da li Srbija ima opoziciju. Srbija ima medijsku opoziciju, da li ima pravo, nisam siguran. Što se tiče Vuka Đuričića, izašao ti je danas intervju, mislim, zanimljive su mi te priče, ali nisam sad čovjek koji s Vukom bleji na dnevnoj bazi, pa to bolje da pitaš njegove drugare. Ako si došao ili došla do treće godine nekog fakulteta, bolje je završiti jer ćeš imati jedan životni segment zatvoren iza sebe. Pozdrav veliki za Luku, nije loše, nije loše. Jesi mi ti dobar? Eto, hvala za Sinatra. Iće relativno brzo sa Markom Džekom, mislim za 2-3 dana, pošto je i danas izašao valjda sa Vukom Đuričićem, pa mislim da idu tu na 3 dana, veruj mi da je to do montažera uglavnom, a i on čovjek peče rakiju 2 dana, pa kad stigne. Da li možemo Turbo Folkom da pobedimo? Ima ona priča da je Sovjetski savez srušen preko Beatlesa, pa možda i mi možemo preko Turbo Folka da izvršimo reokupaciju Srbije, ali da mi sad budemo ti koji će držati konce u rukama. Da li ću nastaviti priče Bernarda Ljubasa? U suštini ja nisam čovjek koji ide po terenu i skuplja stvari kao što je radio Ljubas i koji, mislim, naprosto nemam te afinitete. Ljubas nije završio jednu knjigu koju je počeo da piše i moram otići do Rekovca pa preuzeti te materijale i pokušati eto to da privedem kraju. To bi bilo lepo da se uradi. Ali i to je dugotrajan proces i rad, jer ako ćeš već poslovno nešto završavati u nečije ime, onda to treba biti kako treba. Ovo jako glupo rečeno, treba biti kako treba. Da li si više protiv NATO ili protiv Evropske unije? Super je pitanje. Mislim da... Ne znam ko nam je naneo veću štetu, da li Evropska unija ili NATO. Eto. NATO nam je uzimao ljudske živote, a Evropska unija je dovela do smanjenja života na ovim prostorima. Mišljenje o teši, sve najbolje. Eto, veliki pozdrav za Filipovića 52, mišljenje se nije menjalo. Unione, veruj mi da ne znam. To za goranski narod, meni bi bilo zanimljivo da napravim.
I ako znaš neke ljude koji su voljni da govore slobodno mi pusti poruku, bit ću ti zahvalan. Nisam previše čitao o garancima, znam neke osnovne stvari, tako da to je to. Evo, veliki pozdrav za Marka Džeka, vidimo da je u lajvu. Zašto reka Amazon nema niti jedan most? Ne znam. Kad ću na Kosovo, zajedno kad tvoj Aleksandar Vučić bude vodio desno krilo, ja ću biti prvi iza njega. I spreman sam da zajedno pravimo sendviče, da nahranimo ovih 700.000 naprednjaka u kojima si, pa da uradimo konačno nešto dobro za ovu zemlju. Problem kod ljudi poput tebe jeste što tuđe moralne kompetencije mere prema svojima. Ja ne bih imao nikakav problem za ovu zemlju da dam život, ali bih imao problem da čovjek koji je na čelu države odlučuje o tome čiji životi su vredni žrtvovanja, dok njegova deca i najdalja moguća rodbina na svojim računima imaju milione. Ja mogu njega da razumem, to je šifra koja se zove poltronizam i osusu patriotizma, ali ne mogu da razumem tebe koji si za jedan parizer spreman da pljuješ po svom narodu, ali ako tvrdiš da sam ja pička, kad god budeš teo, ti dođi do hrama Svetog Save pa ćemo se premeriti. Eto, od mene pošteno. Ma evo. Sveti Matrix pali zlih reptila. Ovo ću upamtiti, ovo mi sviđa. A ponekad se nadovezujem, sad kad je geopolitika, nema tu previše nadovezivanja. Imaš 10 standardnih pitanja koja traju 2 godine i samo malo vrtiš formulaciju da ne budeš onaj robo-idiot. Šta kažem za ovogodišnji izbor srpskog kandidata za Oskara? Ne znam ko je. Tako da napiši ko je. Ne znam, nisam gledao sigurno jer dugo nisam gledao neki domaći film. Imali smo ranije, mislim da je Sutjeska ili Neretva, Sutjeska verovatno čak i dobila Oscara za specijalne efekte. Za nju je Picasso radio poster. Uzeo je deo svoje slike pa je bila crvena verzija samo. Ili Salvador Dali, nisam siguran. Da li imam neki savjet kako da imaš bolje ocene u školi? Upiši se u privatnu školu. Imaćeš bolje ocene, sigurno. Picasso, eto da. Znam da je to deo iz šire kompozicije. Uopšte on nije oslikavao novi plakat. Jeste jedan od najskupljih filmova zato što su u Sutjesku je bacano naše pravo na oružanje. Čak i oni filmovi, oni avioni koji su uništeni su zaista uništeni za potrebe seta.
onda se vrati i ispiši iz škole. Ako je uspeo beban bez škole, uspećeš i ti. Pozdrav za Srbina. A realno i ocene nije da su neko merilo znanje, ocene su ti više merilo posvećenosti određenoj temi. Da, bio je, sad ćemo googlati ko je glumio Broza u tom filmu. Pošto ima ona priča da su naši glumci bili zaduženi da mu drže noge, jer bi se obično toliko napio pre podne, mislim da je to ovaj lik što je bio sa Brigitte Bardot, da nije mogao stabilno da stoji. E, Srbina moram staviti za moderatora. Samo što mi ne iskače trenutno. Ali rešit ćemo. E, ne znam što je sa Kijom Kockar. Dobro, ona je napisala knjigu, možda sad više organizuje ta salonska druženja. A voditeljka, jao. Na Informeru. Pa dobro, onda. Informer uzima samo školovani kadar. Uzmeš Kiju Kockar, krv ti jebem, mlade rode. A jebi ga, to je generalno dobra stvar što ti ako odeš u voditeljstvo na tako tim nekim televizijama i kanalima, tebi skoči cena sata za neke druge poslove, ali pa kao. E, ne dira me niko, ne dira me niko, nego ima valjda ove djece od 10, 12 i od 20 godina. Mi imamo dosta maloletnika u 40-im. U pozadini Jim Carrey iz filma Večni sjaj besprekornog uma. Verovatno će tu vremenom da ide i leti iznad kukavičeg gnezda, Donnie Darko, Laha Ine bi isto mogao, vrhunski je film. Petrinja. Sad, pošto si zemlja kredi, je da napišeš odakle si ti. Pa to za SNS sam rekao, zato što će se održavati, eto, verovatno 17. decembra izbori, pa da se ispuni u suštini taj pravni okvir. Jer svima su duži mandati od 17. decembra. Okučani, eto. Pozdrav za Okučane, gdje god da si danas. A teško da će ti čovjek moći objasniti radnju Laha Ina, ali ti je zanimljivo da su u Francuskoj, kad je izašao film, naterali sve ministre da ga gledaju zajedno u skupštinskoj sali, jer je bila velika podela u društvu. Jesi negde u blizini Frankfurta ili... Da li imam nekog dovesti u emisiju da priča o srpskoj mitologiji? Sad je to veliko pitanje, iskreno, ko bi mogao uraditi na dobar način. Ima jedna žena koja zna dosta o tim verovanjima sa vezanim za vlašku magiju i slične stvari, ali ne opet previše o baš našoj mitologiji. Aha, pročitao sam ime grada, ali teško da bi ga znao dobro izgovoriti, pa ću preskočiti. Uf, omiljeni domaći filmovi, da izaberem tri komada, nebitan žanr.
sad ću ja biti u situaciji da ne mogu da nabrojim domaća tri filma. Dosta sam gledao kao klinac, ni na nebu ni na zemlji, tad mi je bio drag, jer mislim da je dobro recimo slikavao period društva. Sve to mesto mi je dobar domaći film, zato što predstavlja interpretaciju jedne Gogoljeve kratke priče. Ali ovo nisu nam najbolji domaći filmovi. Zanimljivi je i Huddersfield. Ajde, neka bude Huddersfield zbog Glogovca, mada mene Huddersfield dosta posjeća na kišnog čoveka. Što niko ne priča o Hollywoodu i pedofiliji, pa zato što najbolje o tome mogu pričati ljudi koji su samo u Hollywoodu, ali ako bi govorili o tome, onda bi im vrata za velike setove bila zatvorena. Videli ste u ostalom šta je sa Mel Gibsonom i sa sličnim. Labirint sam gledao, ali je meni Labirint bio poprilično strašan. Kakav sam sa latino kulturom, znam da u Brazilu ima Manaus, to je okrug ili favela, i znam da imaju onaj band Kale 13 ili Latino Amerika. Eto, to je sve što znam. Poster iza mene sam štampao tu u jednoj štampariji, jebem li to. Izašao me, ja mislim, oko 5000, tako nešto. Ali dobro je odrađen, dobro je odrađen. Odradit ću još par komada, da mogu povremeno da menjam. Nego recite vi meni, vidim da je postao neki trend masovnih tetovaža u srpskom narodu, šta mislite vi o toj tranziciji? Da li bi intervjuisao Marinu Abramović i šta bi je pitao? Pitao bih je zašto se malo ne potrudi oko svojih performansa. Pošto šok prezentacije moraju imati daleko veći smisao od samog šoka, kod nje nemaju. Sa Kanye Westom znam da jadi da se ima ogromnih problema s njim, zato što su napravili brand obuće inspirisan Kanye Westom, onda je on imao izjave vezane za Izrael zbog kojih su raskinuli ugovor. Ali to je jako licemerno, jer su oni raskinuli ugovor s njim, ali su onda ipak odlučili da prodaju to što su napravili, jer kao neće, znaš, da učestvuju u vređanju jevrejskog naroda, ali jebi ga, neće oni da budu ni u gubitku. Meni je kod tetovaža bilo zanimljivo što je masa ljudi ranije tetoviralo ona kineska slova, a u suštini ovi su im ono tetovirali šta im se digne kurac u tom momentu. Kontam jelovnik iz dva štapića. Jel bi tetovirao nešto? Veliki pozdrav za brata Stefana Simića. Čoveka koji je nakon godinu i po dana konačno kupio Passat B5 automatik karavan koji mu troši 8,5 litara na otvorenom putu. A šta da tetoviram, vrati, izgledam od dvojica kao Patrik. Ili znak Skanije. Kako će proći na sudu Miljković i Nevolja? Mislim da oni moraju dobiti doživotne, da tu nema druge opcije, jer ne bi oni njih sklanjali da su planirali da ih puštaju. A i sad su neki drugi, dosta moćni ljudi u igri. Samo lubeničare. Inače, računaj da tamo
13. 14. dolazimo u Šabac, idemo da kupimo, brate, neko bure na točkovima. Da li sam video da je glavni tužilac u slučaju Jovanjice kupio dva stana u Beogradu na vodi, a neće na Kotežu, jebi ga. Neka je, nemoj biti zavidan. Šta mislim o Radojičiću, ne znam ti stvarno puno o njemu. Srbine, hvala ti puno stvarno. I hvala ti što si mi objasnio masu stvari oko TikToka. Zrniću isto vrhunsko pitanje, jer mi trpimo terorističke akte na Kosovu i Metohiji, trpimo terorizam u terorizmu. Pravo oteta nam je zemlja, onda svi ti akti koji se sprovode, a odjednom se toliko ograđujemo od ovog što se dogodilo. Isto to vjeraj nešto, brate. Imaš onu foru u prijateljima sa Fibi, kad isto to vjera jednu tačku, pa kaže da je to planeta Zemlja samo iz daljine. Znate nekih matori serija da preporučite? Pa može, nije nikakva tajna, brate, baš blizu pionira. Baš blizu pionira, u suštini u sklopu neke zgrade, pa nije sada biti ono značilo tačno da znaš. Ali od pionira 150-200 metara. Gledao sam mučke, alo, nisam gledao nikad. Nešto mi nije, ma Beograda, da. Alo, mi nikad nešto nije legao, ne znam zašto. Gledao sam Gorke plodove i spominjao im je često baš u emisijama i to i da je zabranjena i sve. A nisam modar, jebem u mater crvenca. Crvenim od pitanja što sam crven i šta mi je s lica. Gore dole, ja ti Simke nisam gledao, brate, nikad. Ili sam gledao nešto jako, jako, jako malo. Sad ne znam da li je za gore dole ili za otvorena vrata Bajega radio muziku. Za otvorena vrata. Ma okej, sve s licem, mislim nije okej, ali ono, ajde. Imam to već dve nešto godine, pa verovatno neću crći još jednu godinu dana, a rešavat ću tamo za mjesec nešto. Bio sam kod doktora dosta puta, nego mažem tako te kreme i jedan govna. Šta mislim o trendu da naši glumački velikani reklamiraju kladionice? Mislim da to što je neko glumački velikan ne mora nužno značiti da je institucija kao čovek. Para nikad dosta. Jebi ga. Ti ako uzmeš i u kafeteriji doručkuješ, što sam gledao pre mjesec dana, screenshotove sam radio, dva jajeta i kriška nekog Đokovićevog hleba ovde u kafeteriji, 1400 dinara. Ja sam onda računao da meni treba jedno 9000 dinara da se zasitim u kafeteriji za doručak. To za vakcinaciju ja čak... Nisam se vakcinisao, snimao sam dosta emisija i protiv toga i nisam neko ko bi to ljudima preporučivao, ali nisam neko ni ko to osuđuje. Ja sam samo protiv toga da sto ljudima nameće, jer jebeš mu mater, tvoje telo mora biti neki vid tvog suvereniteta. Bez obzira što je meni ona priča o čipovima i o tome glupa, zato što postoji 1000 rutinskih pregleda gdje ti to neko može implementirati i šta sve ne, ali dobro. Gdje ide ovaj svet, isto kuda i divlje svinje. Ništa, bit ćemo još jedno 15 minuta, to je duže od planiranog, pa ćemo prekidati da... Jel pratim sport, MMA i boks baš pratim, dok sam trenirao atletiku, pratio sam
atletiku, ali sad dosta manje. Nemam recimo problem da obožavam da gledam trke na 10.000 metara. Ima li neka teorija zavere u koju zapravo veruješ da je legitimna? Apsolutno, ubistvo Kennedyja. Čak i ako pogledate čitavu istoriju Kennedyjevih, oko 20 i nešto njih je izgubilo život od 60-ih pa na ovamo. Da li je Mandela efekat laž? Mislim da nije. Bilo je takvih slučajeva kroz istoriju da su zabeleženi. Ali se dosta se da diskutuje o Mandela efektu. Zanimljivo ti je generalno i to na koji način mi popunjavamo rupe u našim sećanjima. Znaš, mi kad pričamo o nekom događaju, recimo od pre 20 godina, pa kažemo sećamo se tog događaja kao juče. U suštini znamo neke konture i ubacujemo hiljadu drugih impresija. Verovatno kad bi mogli da vidimo u integralu snimak ti stvari, da ne bi imalo previše sličnosti. Večni sjaj besprekornog uma. Ej, stavam sad evo da bude i za mene korisno, mislim super mi je što pričamo. Pucajte. To gljivo je rađeno prema drami Ljubomira Simovića, nema previše istorijskih istinitosti u tome. Sledeći gost neće biti neko vreme niko, pošto sam uzeo odmor. Nisam Lucy gledao, ali mi pišite neke filmove do 2 sata, pa taman od pola 11 do pola 1 da završe, a da nisu onako previše teški za gledanje, da su neki polu trileri, recimo. E, hvala ti Srbine. Mišljenje o Duciju Simonoviću, nisam ga puno puta slušao, možda 2 do 3 puta. Već sam odgovorio jednom ovde u lajvu, baš u ovom. Drago mi je što je čovek onako emotivno vezan za svoje iskaze, pošto poštujem i vidi se da nije nešto novčano motivisan i da je poprilično umoran od sveta. Bilo mi je malo teško da slušam poslednji put kad je govorio, ko se seća one scene o obrezivanju voća, tačnije drveta u zajedničkom parku zgrade. U predviđanja Simpsonovih, delimično ovo ću screenshotovati da mi ostane film. Mada, ajde, šta znamo iz Simpsonovih, eto na prvu. Mnogi kažu da su najavili ovo na Kosovu, ima jedna scena. Podmornicu Titan delimično, meni je najzanimljivije i to im smatram kao najozbiljniju predikciju što su predvideli Trumpa kao predsednika. Jesam se botoksirao, usne radim uskoro pošto mi je gornja inače zadebljana od rođenja, ali planira malo donju i planirao sam implante u guzu. Naravno da sam balija. Najbolji gost do sada u emisiji, najiskreniji, možda čak i poslednja emisija koja još uvek nije emitovana sa Slavišom Čurovićem. Ne, to ti radi ženski deo porodice, tako da s tim nemam veze. Da se sve završio 2012. ima priča da smo zapravo napravili neki vid kvantnog skoka. I da je to ono što se dogodilo tom prilikom. Znam da mogu da skinem, to ću početi uskoro i da radim možda od narednog, pa
pa ću eto tako imati sadržaj za dve mreže istovremeno, što bi meni bilo ok, jer mi ovde jednostavnije da vodim live-ove pa da to na YouTube samo uploadujem. Naknadno pomaže Bog, brate. Hvala te što si me postio, to sam čak i planirao, nego vidim da valjda trebam CapCut da skinem na računar, što ću odraditi. Da li verujem u putovanje kroz vreme, ima ona priča o grofu Saint-Germain-u, tako da možda da, možda ne. Kad će žabac na Balkan Info, juče sam sa Karađorđem pričao o žabcu. Da mi je on onako jedan od zanimljivijih ljudi iz tog perioda. Da li sam razmišljao o sobstvenom podcastu, bio sam krenuo nešto online, ali ne, iz više razloga ne. Što bi rekao jedan naš bend 80-ih godina, osvirali smo sve što smo imali. Imam ja InShot, imam CapCut na telefonu. CapCut mi je bolji zbog ovog titlovanja videa. A ovo mi samo treba da skinem, inače u premijeru sve što je ozbiljnije. Meditacija, kome pomaže, zašto da ne. Nisam neki protivnik, ali nisam tip koji bi meditirao. Da li preporučujem neki film? Preporučujem, samo mi reci koji žanri, skoncentrisat ću se da ti ne uvalim neko smeće. Inače, ima jedan fantastičan vrhunska akcija. Samo da vidim to je iz 2011. neki Raid ili Raid Redemption, ima i nastavak, ali je vrhunska radnja. U suštini upadaju specijalne jedinice u jednu zgradu i onda se penju do poslednjeg sprata. Jedna od najboljih akcija koje sam gledao. Eto, gledaj taj, znači The Raid Redemption, 2011. Glumci su sve neki Azijati, ali je vrhunski film. Druže moj, čim si ušao da napišeš komentar koja budala ima želudac za mene sluša, sam si se svrstao u korpu tih budala, ali živ ti meni bio. I što bi rekao moj pokojni djed, Bog ti dao zdravlja kad je za pamet kasno. A ne mislim, teško da bi neko mogao da oponaša Bajdena baš na ovaj način, s tim što ako bi Bajden već preminuo pa bi neko trebao da ga menja, verovatno ta osoba ne bi imala gafove koje je činio on, jer to bi bilo suvišno. Kome opalio letvom preko očiju, isto ko i tvoju mater. Nisam na Netflixu gledao ništa. Ima jedan vrhunski film, zove se Crvena kornjača, ali je animirano ostvarenje u pitanju i nema teksta. Pa isto ko baš želi da potroši sat i pol, preporučujem. Rat u Ukrajini, ne bi znao. Ne bi znao. Pozdrav za brata Nermina Srbina. I neka pretrese malo rodne listove da vidi kako mu se djed zvao i neka ode do tavana da proveri krsnu slavu. Bruce Lee ili Vaso Vakočević, ako ćemo pitati Vaso Vakočevića, Bruce Lee nema šanse. Efekat leptira jeste, dobar je film. Braća po materi, isto dosta dobar film, davno sam ga gledao, ima, mislim da se zove... Sekund. Dva igrača s klupe, domaći film.
isto vrhunska stvar. Da, to su Srbin i Hrvat tumače glavne uloge. Stvarno dosta dobro odrađen film, ima i na YouTube-u. 2005. dva igrača s klupe. Mr. Nobody, vrhunski film. Baš vrhunski film. Kao što sam rekao, 1000 puta bih išao, samo ne pod ovim vojstvom. Jer oslobođenje nema veze sa samoubistvom. Film Sinovci je rečenica, ko nam s tri metka pobi toliki narod, fantastičan. Ne znam, ovo nisam znao. Nisam nikad razmišljao o tome. Vojstvo ima i te kako veze sa srpstvom i sa zavetom. Zato što ukoliko imaš vojsku lavova koju ti predvodi ovca, onda si obesmislio tu vojsku lavova. Zbog toga ti srpstvo ima dosta veze sa vojstvom. A ne mogu da kažem pozdrav za voju, to bi se baš loše istumačilo. Da je prepun simbolike. Ima, daj mi sekund. Mehanizam sam gledao, brate, ali nije mi svidio mehanizam. Mehanizam bi se baš... Vreme čuda. Vreme čuda je prepun simbolike i sabirni centar isto. Ali vreme čuda mi nekako prvo padne na um. Mehanizam mi je jako težak film. Nego jesi ti saznao, matori, gde je sledeća tura? No, brate, samo pustiš poruku u inbox lagano. Italija, opa. Posle kaže, nemaju Srbi para. Najteži domaći film za gledanje. A ne znam. Možda čak i Nafaka. Turneja isto ozbiljan film nije. Srpski nisam gledao. Nikakvu poentu tog filma nisam skonto. Inače ima jedna fora. To ćemo sad naći ime. Da jedan film Nebojše nije objavljen. Da, postoji film koji se zove Apsurdni eksperiment. U njemu je glumio 2015. godine Nebojša Glogovac i veliki broj drugih ljudi kao Branka Katić, Petar Božović,
Biković, Kičić, Mirjana Karanović, Trifunović, Đuričko, Vuk Kostić i tako dalje, Ristovski. Prema priči svi su imali jako dobre honorare, poprilično bizaran scenariju, ali film nikada nije ugledao svetlost dana. Da li treniram? Danas sam nakon dugo vremena uspeo da uradim ruski zgib, pošto sam jedno vreme se baš opustio, a nekad sam bio onako ozbiljna faca u tome, pa ću sad par dana na ruske pre mora i onda ću ponovo u teretanu. Pa verovo da nije objavljen zbog Vikovića, to je ta priča. Jedna od najčudnijih priča, inače, za nekog filma se krije iza ovog The Room, ako ste gledali. Mnogi ga smatraju najlošijim filmom na svetu, zato što je glavni glumac ujedno scenarista, režiser, kostimograf i sve živo, i on je sporednu glumačku ekipu menjao jedno 4-5 puta kompletnu, pa se onda desi da pored njega jedan lik počne rečenicu, a drugi je završi. Baš je ludilo. E, hvala, brate, pročitaću posle. Da li bi menio neke članove vlade, nemoj me zajebavati, brate, menio bi sve ono. Sve bi u Tuzlu rudnik soli. Jer i oni koji ti u tim vremenima ćute, takođe su saučesnici. Što bi rekao pastor Nolan. Ako ćutiš dok odvode komuniste i neosocijaliste, niko neće dići glas kad dođu po tebe. E, pozdrav i tebi i prijatno veče. Ja bih samo voleo da mi kažeš zašto ti je bitno kakav je Marko Džek. Mislim, kako će ti to uticati na ostatak tvog života u budućnosti. Meni to već postoji u onom rangu. E, a znaš kakav je bio Arkan privatno i to. Mislim, brate, što ti bitno? Pa ne znam šta podrazumevaš pod blistavom karijerom. Još evo, još 8 minuta smo tu i onda se vidimo. O mišljenju JSO, uff. Žao mi je što i poskok rasformira, recimo, eto. Rocky ili Rambo, uvek Rocky. Nemoj Kosme to, nego Kosovo i Metohiju, ali mislim da nismo. Mada nas ubeđuju da jesmo. Ali ako ovako nastavimo, nije puno vremena ostalo. E, nabrojim iskreno neke njegove pa ću te reći sad. Nemam problem da ti kažem da ne znam ovako. Nije linč, nije. Pa dosta ljudi da kaže da mu to jeste najbolja uloga.
do smanjenja cena ili do povećanog uvoza proizvoda u zemlju? Uf. Pa ne vidim iskreno šta bi povećan uvoz proizvoda u zemlju tehnički u našem slučaju izaziva samo štetu. Nama treba jačanje domaće ekonomije. Mislim, mi problem ti je što su ovde su ti povećane cene zapravo zbog toga što mi uvozimo proizvode koje imamo na našem tržištu pa stvaramo negativan ekonomski efekt. A mora se kije za nešto i na terenu jebeš ga. Mora neko gaće okrvaviti. E, bravo, Klopka. Klopka, isto vrhunski film, ali isto jebi ga. Sjeban za gledanje. Evo, pošto imamo još 5 minuta. Ne znam kako, ali dobro. Za Sergija nemam dobro. Pa čim sam se ugojio, dobio sam na masi, jebi ga. Nisam ja ni ranije imao dosta manji kilograma. Ja sam imao 86-7 kilograma, sad imam tipa 92-3. Nego se to vidi dosta na meni. Pa što, nisam žena, 91. Ne, ovo mi malo, mislim, Vučić da prenese poruku. Nije to baš realno. E, ja sam ranije iskreno dosta više trenirao nego sad, jer sam se bavio street workoutom, nego sam nosio često te dukseve i stvari, pa se to nije videlo. Tako da, baš sam se ozbiljno bavio s tim stvarima, a sad možda izgledam napucaniji jer sam se ugojio, ali daleko da od toga da sam sad fizički sposobniji nego nekad. E, ima smisla, da. Jedino ovaj crni deo, da. Nisam razmišljao o to. Nisam bio ranije pred kamerama, pa mi je to problem. Nisam biblijski religiozan. Ali poštujem ko jest. Nisam biblijski religiozan zato što Biblije, da uzmemo Stari i Novi Zavet, nisu pomirljive među sobom, pa mi nije koegzistentno učenje. Mišljenje o sportu i klađenju, sport je dobar, a ono, kao prirode i društvo ima jedna fotografija gde su ljudi snimili divlju deponiju na nekoj livadi, pa je ispostajao komentar: priroda je super, ali društvo i nije baš nešto. Isto bih to preneo na sport i klađenje. Sport je super, ali ovo i nije baš nešto. Evolucija ili Adam i Eva? Evolucija od određenog trenutka, što znači da su vrste verovatno imale neki vid adaptivnosti na podneblje, a nisam siguran da li je bio Adam i Eva ili Adam i Eve ili neki potpuno drugačiji vid kreacije. Da li sam čuo za metal band Progna? Nisam, ali screenshotovat ću pa ću poslušati. Eto, hvala ti. Zanimljiv je to dorpeštarski. Može li se živjeti od voditeljskog posla na Balkan Info? Može, brate, i to na Vračaru. Naručuje se pizza svako drugo veče, što znači da sam u parama. Ali mislim, može, može. Radi se dosta, ali može. Neće biti seronja da se žalim. Nisam ni agnostik po pitanju Hrista ili Hristovog učenja ili toga da je Hristus Bog. Po meni, apsolutno legitimna mogućnost postoji 99,9% šansi da jeste, kao i 99,9% da nije. Ali jedna od bezbroj mogućnosti. Mišljenje o Teši, ma sve najbolje, ne, bilo bi glupo sad ono
Nit bih od vas shvatio kad bih ja sad nešto drugo i rekao ko nije direktno iz te priče, tako da bespotrebno je. Ako inače želite o nekom da saznate najbolje mišljenje, tačnije najbolje, najobjektivnije mišljenje, nađite osobu koju smatrate časnom, ali da nije dobra s tim čovekom. Sad valjda sam bio dovoljno jasan. Mišljenje o Galebu, sjajna knjiga Livingstona. Meni iskreno jedna od dražih knjiga ili novela. E, inače ne pripremam se, brate, ako mi veruješ baš ništa. Jedno od ono, prvih pola godine da, evo, zadnje tri nešto ništa. Poštujem tvoj religijski pogled, ali ako poštuješ mene, nećeš mi ga nametati. Nije, nije istina. Ja sam pacifista, tukao sam se dva puta i dobio batine i shvatio da sve bolje rečima rešavati. Davno je to bilo. Nisu problem tuča, tuča su u suštini nešto što se jako brzo reši, problem je ono što se odvija u tebi pre fizičkog sukoba, jer ja imam onako popriličan stepen samokontrole, pa ako me neko dovede do tačke da ga udarim, to znači da sam puno više istrošio nego da udari on mene. Koliko ja znam, zauzete je. Prvog dana na faksu, nisam išao prvih 4-5 dana, pošto sam se bio preselio u Novi Sad, bio s neka dva lika blejali na ruletu. Šta mislim o islamu kao religiji? Poštujem. Završio književnost, mišljenje u dnevnjaku, pa onako, povremeno dobar. Ne znam, vidjet ćemo za Mila Smilo. Milu bar nije problem da menja majicu. Tačnije, Mile menja dresove, jedino mu je potkošulj uvek ista. Ništa, pozdravljam vas sve, pa ni Đinđić, ni Milošević. Ne bi, brate, ne bi. Radin i Ronin, dobar sam sa Bačulovim, inače dosta, tako da svaka podrška, okej sam i sa autorom samog podcasta, Radinom. Jeste, ja sam onaj kvazi novinar što je pričao protiv Dina Merlina. Jebi ga, ko će pričati o kvazi pevaču nego kvazi novinar? Ali ja uvek kažem, samo ukucate plagijati Dina Merlina i to je to. To puno bolje priča o njemu od mene. Ne znam ko je Nebojša Vukanović, iskreno. Ništa, pozdravlja vas sve. Pa se čujemo ovih dana i eto, pričamo. Hvala vam što ste pratili, što ste bili tu. Pozdrav za mog brata Stefana Simića. I znači, spremi se za dve nedelje da jurimo neki auto i da ponovo obiđemo pola zemlje. Pa moram srbovati, jer ako neću ja, ko će? Pošto više nema Jeremija. Živi bili, braćo.